ljudi? A? Šta je ovo? Trocifreno, ljudi. Šta je ovo? Trocifreno, pa ludilo je potpuno. Pa čekajte, tu imamo tortu. Vidi torticu. Tortica? Vidi torticu, a? I čekaj, pisa. Šta slikaš, imamo tri kamere. O, vidi ga, ovo ima zvučne efekte. Ja sve se spremao. Moram i ovako, moram i ovako. Da, znači, za ljude koji nas slušaju imamo predivnu tortu na stolu. Koju je Elisaveta upravo fotkala, iako ovo imamo tri kamere. Zato što nemamo čoveka ni iza jedne kamere trenutno. Pa fotkaj to, neće nam verovati ljudi da kamere rade sami. I onda sam fotkala i onda ćemo sada pokažemo ovde sliku. Eto, Teja, jubilani podcast propušta. Ali nije, vratit će se. Bilo opravdano, do tada moramo ovako blizu da sedimo. Ovo je da bismo, viša sila. Prvi put smo ovako zajedno u kadru. Čekaj, hoće... lepšu tortu nisam vidio. Hoće ovo se otopi do kraja podcasta? Biće ovo prvi požar u nekom podcastu. Imamo tortu! E, sad je trebalo. Koliko smo neumesno srećni, pa, mislim da nikom nije toliko zabavno koliko nama trenutno. Ništa, čestitam vam kolege, stvarno. E, i čestitam i svim gledaocima koji su nas pratili svih ovih podcasta. I svim Patreonđijama i YouTubeđijama bez kojih ovo ne bi se desilo, ja sam siguran. Ni ova torta se ne bi desila. I možda ova torta i ovaj jubilej motivišeš neke divne ljude da nas podrže na Patreon i na YouTubeu. Pa, znaš kako, ja sam baš sam razmišljao o tome, moram ti kažem, za Patreon i za YouTube. Znači, to je neverovatno koliko mi sada kontenta već dajemo. I neverovatno je koliko smo jeftini u odnosu na Netflix. Aha. I na HBO i na čak i na ovaj tvoj Showtime. Taj Showtime, da. Da. Moguće je da je možda naša jedna epizoda malo jeftinija od serije na Netflixu. Čini mi se da imamo taj tu razliku. Produkcijski čini mi se. A dobro, ali to ovi ne znaju što gledaju. to je tačno, to je tačno. Ali kvalitet je opet, mislim, dobro na strani Netflixa. Ali da se ne lažemo... Ali sigurno sam bolji od neke serije na Netflixu. Ima dosta serije od kojih smo bolji. Jeste, to je tačno. To je tačno. I razmišljao sam baš i ne razumem zašto nemamo još Patreonđija. Baš sam intenzivno razmišljao o tome. I YouTubeđija. I šta si zaključio? Pa zato što je jako je jeftino. Jako je jeftino. Moramo malo da grunemo cenu. Ma ne moramo da... moramo da privučemo nekako ljude, da ih ohrabrimo da, kako bih rekao, se isprse za 100 dinđi barem. Znaš, mi smo stavili tih 100 dinđi da ima opcija za ove koji baš neće ništa da daju. A jeste provali sad na protestu, sigurno je vama prišlo dosta ljudi da se javi, ali imaš onaj moment kad ti priđu Newsnet baci 5, imaš kod Newsnet baci 5, ja sam patronđija. Da, i ja nekako veći respekt, mora se kaži. Lepše zastanem sa čovekom, da. Malo se više malo ispričamo. Malo popričaš duže, I slikamo se. Da, jeste, slažem se. Tako da ne znam šta vas sprečava, znači vi koji niste još se učipili tamo, imate 100 epizoda da pogledate za 100 dinara, to je dinar po epizodi, vidiš. Ja, pazi, a ove nedelje ćemo imati ludilo epizodu za Patronđije, YouTubeđija, to je naš čuveni teniser Janko Tipsarević koji je ušao u SNS. Kucamo na vrata. I još čuveni teniser Novak Đoković. Koji je izašao sa terena. Pa ne znamo da li je izašao sa terena, da. Da. I analizirat ćemo. Znači, pričat ćemo o tenisu, je li to? Kao tenis, o forehand, da. Backhand slice. Backhand slice, jeste. Advantage, bravo. Da. Znači, već vidite da vas ja čeka kidalica od Patreona. Jel možemo da dođemo svećite? Možemo, a teo sam još jednu stvar da kažem pre toga, ako može. Razmišljao sam i o subscriberima. Dobro. Znači, YouTube je opet promenio neki algoritam. Ne znam da li ste pratili, možda niste pratili. Pre je bilo u nekom trenutku da ti ni ne moraš da se subscribe-uješ, a YouTube će da ti servira ovo naše svakako, jer zna da si odgledao nekad neku epizodu. A sad su nešto promenili i meni, ja gledam isto neke kanale na koje nisam subscribe-ovan i iskaču mi stalno pa ja gledam, znaš. A sad više odjednom su zamrli. Ne iskaču mi više, nešto su promenili. Tako da, subscribeujte se, to hoću da kažem. U slučaju da niste subscribe-ovani, a da očekujete da će da vam to YouTube sam izbaci, neće. Ali to je jako neetički, nemoralno od tebe da sad tražiš od ljudi da urade nešto što ti nisi uradio za neki drugi YouTube kanal. Ja sam isto uradio. Jesam uradio, zato što sam video da mi ne iskaču i da sam propustio neke epizode, nekih podcasta i onda sam se subscribe-ovo. Tako da sad sam... A neka se subscribe-uju, čovječe, to je džabe, ajde stip se makar subscribe. Evo ja ću da budem stvarno ovog puta nežna i da apelujem na vas sa svom ljubavlju koju imate za nas. Subscribe-ujte se. Kad pričaš zvuči
da. Više pretiče. Ja se malo plašim, ali nisam nikad ovoliko blizu tebe sedeo i sad gledam da mogu da pobegnem. Krgućeš, krgućeš zubima malo dok to pričaš. Samo ovako imam tihove s ovim okom krnjavim. Da, znači želela bih da vas zamolim sa velikom ljubavlju da se subscribe-ujete na naš kanal, da postanete naš Patreon G ili YouTube G, zato što nam to puno znači. A stvarno nam znači. I evo i rođendan nam je 100. epizoda. Znači, vidite koliko smo dosledni. Mi svake srede smo izbacili epizodu. A znate koliko je teško da se nekad pohvatamo? Nećemo sad da pričamo o tome koliko je teško. A jeste vi pogledali svake srede epizodu? Pa izgleda nisam nisu, siguran. Ako nisu subscribe-ovani, nisu. 27 minuta kasnije i dalje ubeđimo ljudi da se ono... Dobro, ajde da pređemo na duvanje svećica. Ajde. Ja sam spremio ovaj, kako se zove, zvučne, sirenu. Zvučne efekte. Ajde. Jeste? Ajde, ko duva? Pa svi zajedno. Pa svi ajde. Duvamo, valjda. Ajde. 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 Tri, četiri, sad. Jej! Jej, bravo za nas. Bravo za nas. To smo završili. Da. Sad ovo još dugo ovako da dimi. Ako smo završili sa ovim formalnostima, ima još formalnosti. Imamo još dosta formalnosti. Imamo poknon! Nismo završili. Baš nisam znao da imamo i to. Sećate se da smo za 50. podcast tražili, naravno, se tražili ljudima da nam napišu pesmu. Imali smo mnogo, mnogo pesama. Što volim pesmu. I jedan dečko koji pravi nešto se zove magnetopoezija, a to je kao poezija na magnetu koju možeš da zakačiš onda na frižider ili negde gde može da se magnet... Samo na frižider. Dakle, da, na frižider. Dobra ideja. Nam je napravio našu pesmu za 50. news podcast. Aha, ima već, mi moramo da je sklopimo. Da! On je napisao pesmu, znači. Ne, sam... žena neka, Jelena Gmitrović je napisala pesmu za 50. news podcast i on nam je tu pesmu i štampao. E, i sad kao dobiješ ovako kao poklončić i onda dobiješ celu pesmu i onda ovako sklapaš kao slagalicu. Sad moramo da kupimo frižider. Tamo sam hteo da kažem... Sledeći podcast imamo frižider ovde. Još nam samo fali poezija na frižiderima kao da je nema dovoljno, ali sad kad vidim da je slagalicu u pitanju, to mi se sviđa. Za sve ljubitelje poezije ostavit ćemo link ka profilu koji pravi magnetopoeziju, sve preporuke. Ja imam Oginkinu pesmu, pismo mojim sestrama i mnogo sam srećen što imam. A, to je kao, ti možeš da napraviš, i Oginkinu pesmu, a možeš ali i neku svoju druge pesme. Znaš šta, ja sam čuo ta poezija danas, to se uopšte više ne rimuje, ne znam da li znaš te nove tendencije možeš u poeziji. Malo, ti da. Možeš da sklepeš kako god hoćeš, što i dalje poezije. Jeste, jeste, bukvalno i ja danas mogu da pišem poeziju. Rasklopiš drugačije, ispadne možda još zanimljivija pesma. Od originala. Prestanite da vređate. Ne vređamo, samo pričamo opcijom. Kako ćemo znati koja je tačan redosled reči za našu pesmu? Zato što čovek stavi ovako papirić jedan kao ovaj i na tom papiriću piše pesma i ti pratiš papirić i kačeš. Zanimljivije je da mi probamo da provalimo. Šta ti nije jasno? Ajde provamo, provalimo bez papirića, molim te. Okay. Vidim da neće ovo ići. Već smo izgubili ovo. Znači, ovo je za... zamislite koliko smo tek teški za ono uhvatiti za, kad je 50 podcasta prošlo između i tek smo sad... Ne, ali ja sam shvatio, mislim, nam je ovo sad 100. podcast, mi smo nedavno sa Kesićem proslavili 300. epizodu, mi baš imamo mnogo manje pauze i onako, dobar nam je tempo. Stići ćemo. Neće nam trebati 9 godina kao sa 24 minuta do 300. epizode. Jeste. Kako je to moguće, ljudi? Čekaj malo, i mi idemo jednom nedeljno i 24 minuta ide jednom nedeljno. Ali imate veću pauzu. Okay, sad a ovdje shvatio. Se samo radi, samo se gradi. Samo se štancuje. Leto, okay. 40 stepeni mi radimo. Šta je zadatak onda za sve naše fanove za ovu nedelju? Hoćete opet da nam pišete pesmice? Možete da nam... Ja sam mislio da si smislila zadatak. Možete ti sad da nam smišljaš na licu mesta. Naravno, pošto ti nikad nisi na licu mesta smislio. Ja sam uvek unapred. Uvek kažem, ljudi, setio sam se, a ja sam već unapred razmišljao. Ne, on ima tu rečenicu, nešto sam razmišljao, ti znaš da nije razmišljao. Znaš da u tom trenutku stvar. To je samo iluzija spontanosti. Može pesma, može želja. Ono. Može ilustracija, vidite kako imamo ove lepe ilustracije ovdje okačili. Čilo mi se da je rekla ilustracija. Može ilustracija. Može ilustracija. O tome nešto kasnije. O tome nešto kasnije, da. I možete i da nam šaljete poklone, ma može sve. A najlepši poklon će nam biti da izvini, dođete... Izvini, gde da nam šalju? Niko ne zna našu adresu. Nek nam se jave. Ali možda nam neko pošalje frižider za ove magnete. A mogu samo da kažem nešto. Najlepši poklon. Najlepši poklon će da nam bude da što više vas dođe u Kraljevo 29. maja. To je dakle sledeći 101. Dobro, podcast. Dobro, to računaj da je već rasprodato, verovatno. Jeste, znači u klubu mislim, Play rasprodat. Od 18 časova 29. maja, to je ponedeljak, bit ćemo u Kraljevo. Besplatno je. Besplatan je ulaz. Znači kad Nenad kaže rasprodat, to nije ne, tako mislim. Nije tako mislim. Besplatan je ulaz. Razgrabljeno. Jeste, i možete tamo da nam donesete neki poklon, balune, na primjer, ja volim balune. Vidim da voliš poklon.
Mislim da bilo na tim našim tribinama i live podcastima od balona do ajvara do rakije, gibanica, pečenja. Zato što pečenja. Sam ja iskrena i zato što ja kažem šta volim. Dakle, to je neka vrsta tvog nekog mini Patreona, znaš, a samo robni Patreon. Robna razmjena. U pečenju i ajvaru, pa da. To najviše volim, realno. U pečenju, u Kraljevu, moramo da idemo. O, ono pečenje, bože, one bajaderice. Fokusirajte se, ljudi, fokusirajte se. Samo mi je palo na pamet. Sada? Šta imamo? Vozi je sa nama i u ovoj epizodi. Naravno. I to je jako lepo da je u jubilarnoj epizodi naš prvi prijatelj. Jeste. Jel vidite, Vozi, šta ste dočekali? 100 epizoda zajedno, čoveče. Neverovatno. To je nešto. Pa pazite, ovo je isto i zahvaljujući njima, da nije bilo kažem, njih i ovih ljudi s Patreona, možda bismo stali na 40. podcastu. Da, da. Pa, ko zna. To je tačno. Teška su vremena, prijatelji, ali udruženim snagama teške idemo. Teške su vremena, ali jeste, ti si teško žena. Naši prijatelji pokreću ovih dana Evropa Maksimum paket. A, to je, znači, najluđi paket do sada među svim paketima u istoriji svih paketa. Vozi najluđi paket. Kad kaže najluđi, mislimo najbezbedniji. Da, ne zove se najluđi paket, da kažemo odmah. Zove nisu se poslušali naše predloge. Evropa Maksimum, ajde. Ali, Evropa Maksimum. Znači, vidim već da će među ljudima da se zove onaj najluđi paket. Ja znači, mislim, to je pomoć na putu Maksimum. Maksimum, ali šta još od sto i tehnički pregled? On je uključen u cenu. Uključen je tehnički pregled, ali na mestima određenim s kojima oni sarađuju. Dakle, jeste. Nije sad gde vi poželite, a imate opciju i popravke na putu u raznim zemljama, uključujući Grčku, do 600 evra. Ne, za Grčku je, je 600, a ostale zemlje su 400. Mi ćemo vam ostaviti... Ima spisak u svakom slučaju, jeste. Koje su do 400, koje su do 600. Ono što je bitno jeste da svako od vas koji ima auto, to čak ja znam, mora da odradi taj tehnički pregled, pa kod veliš... Ali ti si to baš na zanimljivu naučila. To je bilo jako veliki šok si doživjela kad moj, si saznala. Moj ne za tehnički pregled, mada sam shvatila onda i da uzročno posljedično povezano. Dakle, ja sam šokirana da svake godine auto mora da se registruje. I dalje mi je smiješno. To je žao što ti to shvatila u njuzu, ali i van podcasta. Ja bih jako želao da to... To ti je isto kao što moraš svake godine da vadiš IMBG. Ne moram da vodim svake godine JMBG, da nemoj da prestane. Za malo, Nenade, za malo. Kad se u biblioteku članjuješ svake godine. Ali kako da je morala svake godine da vadim ličnu kartu? Eto, na primjer. Da, mi je vadimo na 5 godina. Nije baš da će toliko da nas maltretiraju svake godine. Zato što se auto se haba, znaš, auto se haba i onda mora da prođe tehnički pregled. Mi se manje habamo. To je kao neki sistematski pregled na koji niko ne ide, ali ovo auto mora da... Pa ni ti kao čovjek ne ideš stalno. Pa to ti kažem, ali bilo bi super kad bi ljudi išli na sistematski jednogodišnji auto da vode, ali samo auto. Ja sam išao dok mi je važila garancija, sad idemo... Na sistematski, na telo. Svakako, nažalost, pošto morate svake godine da registrujete auto, morate da prođete taj tehnički pregled, lepo kupite Evropa Maksimum paket, dobijete uključenu cenu i tehnički pregled i sigurno imate ove popravke na putu za ne daj Bože od do 600 i do 400 evra i ovaj paket će biti dostupan do septembra. Tako da ostavit ćemo vam link u opisu profila, obavezno čekirajte jer kreće lepo vreme, to sve će krenulo i će putovanja, letovanja, izleti. Ovo, ono. Ovo od 600 evra popravka podrazumeva i Grčku. Da. To su rekli. Jeste. A je ove super. Druge zemlje, tipa Bugarska, ne znam šta je bio... Sad ću vam kažem. No, ljudi, meni je ovaj tehnički pregled Topilić, što su to uključili u cenu, to nije jeftino, mislim, to je ono... Već a moraš da uradiš. Bugarska, da. Rumunija, Bosna, Hercegovina, Hrvatska... Severna Makedonija, Albanija, Mađarska do 400 evra. Mm-hmm. Malo li je, prijatelji, malo li je? E, da, ako slušate ovaj podcast kojim slučajem u oktobru, zakasnili ste. Znači, za ovaj paket. Znači, ali paket... imali ste super opciju ste do pre super. Mjesec dana, baš, bio, baš... Bio slušati. Baš je grehota. Da. Mogli ste da iskoristite najluđi paket, niste? Znači, do septembra imate foricu za ovo. Da. Najluđi paket na svetu! Ja bih stvarno volao da nas malo više sluši, da sledeći neki paket, ako postoji neki još luđi od ovoga, se zove najluđi paket. Moja faca ovako. Ja bih volao da se jedan paket zove po nama. Mislim da smo to već sad zaslužili, ali to ćemo da vidimo, onda moramo da vidimo šta bi uključivao taj paket. Vidi ga ovi šone kako ono ideje na licu mesta marketinške. Bape, bape, bape. Ne, to se kaže, nešto sam razmišljao i onda da, ne, to kažeš. Da, evo, okej, okay. Da, nešto sam razmišljao, trebalo bi stvarno jedan paket po nama da se zove. Dobro, dobro. Sada kada smo završili sa... Jesmo. Sa formalnostima. Pa kojim formalnostima? Ovo su lepote života. Sa prijateljima. Ja i dalje moram da pitam, će ovo se rastopi do kraja podcasta? Neće, pa... To nije prava torta. Neće, vidi kako ću da gurnem prst. Da smo prošle nedelje imali tortu, ona bi sigurno ostala cijela, ja sam se smrzao, ali ove nedelje malo toplije. Ali u svakom slučaju možemo da pričamo i na temu koja je izazivala toplotu oko srca.
kad smo kod toplote, a to je protest na kom smo svi bili. Da, jesmo. Da. Nismo bili svi zajedno u svakom trenutku. Nismo bili zajedno. Ne, da smo izgubili svi u startu. Ali čak da su bili i Grafa i Vlada, samo da kažem. Znači, oni ne dođu u podcast, ali dođu na protest. I Soko je bio. I Soko je bio. I to sa ocem. Jest. Da. Jest, da. Jest. Ja sam bio sa ženom i sa Fibi. Mhm. Fibi je bila na prvom protestu. Kako se ona kad ima mnogo ljudi, ko će različito reaguje? Njoj je to super interesantno, zato što je bila takva gužva da smo morali da je nosimo uglavnom veći deo vremena, da je ne bi neko zgazio, i onda joj je bilo to super zabavno, i ono, zabavno je čak i kad počnu ljudi da duvaju pištaljke, pa je to zanimljivo sad kao šta se dešava od jednog buka. Stvarno? I da, generalno gleda šta se dešava okolo i gleda ljude, i mislim da je izmazilo jedno pola Beograda. I čak hvala su Bogu, se, nije korona. Ja moram da kažem da su se sa mnom se slikalo možda četvoro, petoro ljudi, sa njom dvoje, troje. Stižete polako po popularnosti. I to ne samo ljudi koji random dođu, jao kako je slatka, hoćemo se slikamo s njom, nego ljudi koji je znaju sa TikToka, tako da. Da. E, ja bih morala da... Čekaj, ti razmišljaš Žozu da povedeš? Ja sam Žozu nekad vodila, ali tada kada sam je vodila, ispostavila su mnogo glasni. Žozi smetaju pištaljke, one vuvuzele. A kad sam je vodila nekad, pojavili su se nijotkuda i neki što udaraju one doboše i tako to. Što te sad iznervirali? A ne, nego zato što počela se trese. Ti bi tihi protest. Hajmo protestujemo baš jako tiho. Ne bi tihi protest, samo ne vodim kuće sve pet. Da, samo, izvini, htio sam samo da kažem to, da smo mi zapravo hteli, zato što smo bili sa Fibi, da sačekamo kraj kolone, pa tu negde da bude malo manja gužva, da krenemo i mi na kraju kolone, i mi smo stali na onaj ćošak kod Starbucksa, kod ove skupštine, i čekali smo nekih sati jače. Sve vreme je prolazila kolona i sve vreme je prolazila kolona, i posle sat vremena i više mi nismo dočekali kraj kolone. I onda smo rekli, ajde krenemo, šta da radimo, i onda smo i mi krenuli, i mi znači smo stigli, vi ste bili ispred negde verovatno. Mi smo bili skroz doli. Vi ste bili već na gazeli tad. Smo bili sat vremena ispred. Bukvalno, da, mi smo, kad smo stigli do Vlade, gore je, nismo videli dalje kraj kolone, nije čak bio ni kod Londona, nego još gore iznad kod Pionirskog parka. Ne, mislim da su ljudi videli snimke, ali ono je stvarno nadrelo mnogo ljudi bilo. Pritom, mi kad smo krenuli da šetamo, mi smo krenuli odatle od Starbucksa pa dole, ja sam mislio da smo mi negde na početku, da smo ne baš u prvim redovima, kao tu smo negde. I tek kad sam video da je u tom momentu skroz do kraja, ne znam, Miloša Maltene, do gazele, reka ljudi, a ja nisam uopšte video kad su ni krenuli toliki ljudi da idu ka dole. A da, onda posle, kad smo mi došli do kraja, opet nije bilo kraja kolone. Ovo je prva kolona koju smo merili u satima. Znači, niko ne može da proceni kao u brojkama. Jeli, ja sam, bilo mi je žao što sam stajao tu sve vreme i nisam snimao tu kolonu da napravim timelapse ono posle. Ali sam video da je da su ovi iz Marke Žvake to uradili, snimili su ceo taj prolazak kolone, tako da će oni to da uradili. Snimili ceo, znači od početka do kraja. Dušan je sedeo na kontejneru 4 sata. Jeste, da. Ali bio jako elegantan, najelegantniji čovjek ikada na kontejneru. Gospodin čovjek. I najsmešnije su one none koje ovako kao dete sedi, razumeš kako drži i snima. Ima onu neku kameru, ne znam iz koje godine je kamera, ako gleda ovo. To je dobra kamera, ne? Pa ne znam da li je dobra kamera, delo kao iz 2008. Ali neka ali kaže, radi, očigledno da, radi. Šljaka. Da. Tako, jeste, da, bio je apsolutno nenormalan broj ljudi. Ja kad sam posle video one fotografije, onaj snimak iz drona kad su objavili ljudi, ono je nestvarno koliko ljudi. Ja ne znam kad sam video toliki broj ljudi u Beogradu na nekom okupljenju, stvarno... Bukvalno, naježim se sad kad se setim tih slika. Jeste, bilo je fascinantno pre dve nedelje, kad je bio taj prvi, najveći, nekako osjećaj je bio neverovatan i svi smo nekako imali taj osjećaj zajedništva i nekako ponosa što smo uspeli da se okupimo i sve to. I onda dolaziš sad u petak i vidiš da može još više ljudi. Znači, jer je sve vreme bila gužva dok hodaš. Nije bilo onako razuđenije, nego... masetina jedna u kojoj gužva ne prestaje, ni da sad sačekaš pola sata kao pa da se malo razredi, nema razredi. Ali baš je nekako i nama koji smo malo stari, koji smo bili klinci u srednjoj školi kad su bile protesti 96. 97. baš te vraća u to vreme i taj neki osjećaj, i čak i bilo tih nekih detalja tipa Ferrari zastava koja je bila na svim protestima 96. 97. godine, opet neko prode pištaljke, bedževe, dakle skroz sam se negde vratio u sebe iz srednje škole kad sam u Kolarčevo
više. Ono, takozvani svak... protestni profiteri. Jeste, ali svaka čast za preduzetnički duh, mislim, jeste. Stvarno, jeste. Kao i Vesenda. Brdo pištaljki, brdo pištaljki. Mi smo dolazili iz Takovske i tu je bilo ono masa ljudi, vidiš, koji dolaze, idu očigledno na okupljanje i ja sam tad samo rekao, ja nikad nisam vidio ovoliko ljudi da se okuplja negde, da ide na neki skup protesta god. I tu sam već bio u fazonu, ok, ovo će bude baš ozbiljno. Jeste, ja sam išao sa Jasminom i to je bio naš prvi zajednički protest, nekako nisam ni ja ni na previše protesta išao prošle godine, a i kao deca, mora neko da čuva decu i kad sam išao morala ona da ostane i onda je srećem bila tu tašta. I onda smo išli zajedno i kupili smo pištaljke i onda mi je bilo jako smešno što me ona onako malo pa me prekorio. Ajde kao duvaj, šta je, ćutiš? Ajde kao šta je ono? I ja sam ajde, onda, ne zabušaj. Ja sam ono zabolila me grlo otprilike, znaš, otprilike morao sam da odradim tih 100 dinara što sam uložio. Tako da je baš dobra investicija. Za sve pare sam ono produvanu pištaljku. Jeste, i moram da primetim da mnogo mi više smisla ima i mnogo mi je ono kao draže kad vidim recimo te, pomenuli ste te profitere, ovi koji prodavali su oni između ostalog one male zastavice Srbije. Mnogo mi je nekako više imalo smisla da zastave Srbije koje se vijore da vidim među ovim ljudima ovde nego među nekim tamo ono, naprednjacima ili kim god, zato što ovde stvarno su došli ljudi, nisu naterani, nisu prisiljeni tu da dođu, nisu ucenjeni ili imaju neku korist da dođu. Došli su zato što stvarno hoće da žive u boljoj zemlji. Yes. I to su došli je, iz drugih gradova. Došli su iz cele Srbije ljudi. Znači, sami su finansirali, bukvalno, dakle, niko nije vodio autobusa, plaćeno. I nisu došli sami, nego su došli bukvalno sa svojom decom, kućićima, starijima. Tako je, tu su ljudi na kraju krajeva koji su i dalje tu, verovatno dosta njih može da ode odavde, ali nije otišlo, i dalje su tu i dalje žele da od Srbije naprave bolje mesto za život. I to je... I kad kažeš srpska zastava, bio oni super moment na Gazeli, bila na ogromna srpska zastava, ti si baš ušla, ispod nje si šetala, ja sam bio tu nadomak. Lepe osjećaje nekako, kako zaista ne. Vidiš da nekako ti neki simboli koje su često prisvajali neke druge grupe ljudi. Isprostituisali su tu zastavu mnogi i do te mere da je mnogima koji su, kao da kažeš, ono kao pristini ljudi, nekako stvorilo averziju prema toj zastavi, što ne bi trebalo da bude tako. Tako da ja kad vidim one fotke gde kao vidiš tu masu, ono, nekog finog sveta i par zastava koje se vijore, to stvarno onako deluje moćno. Čekaj, znači, nisi više ono kao drugosrbijanac, izdajnik, ni vi, vas dvoje isto. Šta se vi smijete? Ne, pogotovo, jel' stavite, ja sam bio sa strane, ja sam pipno zastavu, jel' stavite, baš skroz ušla, prošetala, jeste, snimala video, vrištala. Jeste, i autošovinizam fantastičan. Da, pa ja mislim da je to sad već onako prilično jasno da oni pokušavaju sve vreme da naprave tu taj neki trik da izvedu da je država, to jest funkcija jednako zemlja. Jeste. I uspeli su. Mnogi ljudi misle kao kada ti sada, ne znam ni ja, ne voliš funkciju predsjednika ili ne voliš predsjednika konkretno, ti mrziš da mrziš zemlju. Jeste, to je baš glup trik, ne mogu da verujem da im je uspelo to. Pa ali možda bi, izvini, a možda bi trebalo ovako kao jasno reći, u smislu, svako ko je izašao u petak, sada prošli, i onaj tamo petak, je napravio veći čin patriotizma nego neki drugi koji će otići na ne znam koje druge. Pa znaš šta, ti to reci, pa kome se primi, primi se. Znači, mi to ponavljamo već 100 godina i meni već malo muka od ponavljanja tih stvari, ali moguće stvarno mora se ponavljati. Možda svaki put, možda svaki nedelje. Šta misliš, to Vučić ponavlja sve ove stvari koje ponavlja? Mislim mora. Da moraš da pošliš jasniju poruku, a ti, Viktor, je na sledeći protest da dođeš u dresu fudbalske reprezentacije Srbije. E, nemojmo preterivati, zato što ljudi znaju da ja ne znam ništa o fudbalu. Znači, i da ne mogu da se pretvaram. Moram korak po korak. Ko ti je naš omiljeni igrač? Evo, Dejan Stanković. Ja nemam ništa protiv fudbala, da ne misle ljudi da ja mrzim fudbal. To je isto kao neki fudbal šovinizam. Fudbal šovinist. Ne znam kako se to zove. Ali ja volim sve sportove, stvarno volim. Samo se ne razumem i ne pratim. Dosadno mi je da gledam. Samo ih ne volim toliko. Eto, da bih pratio. Je, pa da. Ali statistiku, na primjer, voli. Ne, nemojmo o NBA. NBA je drugo. NBA je drugo od sportova. Ja samo moram kažem, kad smo rekli o trikovima, da je jedan od većih trikova sad u ovom podcastu što se među vremenu Teja vratila. Jeste, vidite da ne sedimo više i tako sada zbijeni. Mogu da se odvoji malo, a to gledoci nisu provali, jer ta naša montaža, Boris, to kako to kida. To je magija televizije. To jest, ja to sve dokumentujem. Snimi, eno je tamo, eno je tamo žena, eno je tamo. Eno je, vidim je. Jo, sad sam snimio sve ove
ove, o, moj prelepi sto. Papire i sto tvoje. Ja, sad znaju kako nam izgleda sve ovde. Dobro, ovo je jubilarni podcast, možemo malo behind the scene, ono kao. Jeste, ja to malo. Ovo je baš bilo behind the scene. Pritom je ovde ipak bolje ovi kadar behind the scene, jer nije oni WC kao prošle redakcije. Zoomirat ću na ove makaze koje ti stoje ovde. Zašto baš na makaze? Pa ne znam. Evo. Ok, dobro. E, ali znate što je zanimljiva stvar? Što, iako je sad bilo najviše ljudi do sad na ovim protestima, jeste, nisu nešto pokušavali da umanjuju taj broj. Pa pazi, ima Informer da je kod Vučića u Pančevu, što ćemo pričati malo kasnije, bilo 30.000 ljudi, a na Gazeli 10.000 hejtera. Jeste, ali recimo Vučić još uvek u ovom trenutku, mi snimamo ovo ponedeljak, znači on se još uvek nije izjasnio. On još broji. Još nije dao svoju procenu, da, ovaj, vidjet ćemo da li će u narednih par dana da uradi. Možda su napokon shvatili da je ovaj broj koji je sad bio, zahvaljujući njima. Pa i svi, svim onim ja sam se nadao nekim novim foricama naše premijerke. Što više Kenjate, više će nas biti. Ja mislim da su skapirali da posle onih tvitova, da su više, što bi rekao Marko na Twitteru, više tvitova je istralo ljude na ulice nego naših poziva. Ja sam menšanovo premijerku na Twitteru i napisao nešto, ovaj tweet je još 10.000 ljudi na protestu, ali sam se malo prebroj od izašlo je više. Da. Ja imam teoriju da je Vučić... To je bila konzervativna procena. Ja imam teoriju da je Vučić je on uzeo telefon Ani Brnović. On bukvalno je samo... Daj samo da pogledam nešto i baci ga u reku. Čekaj da vidim jednu sliku samo. Čekaj. Ali šofu, što ću zavetovo je na čutanje. Mada nije, progovorila je u skupštini tako. I bolje da nije. Pa, i to što je progovorila je bilo tog dana i to je, mislim, motivisalo još 1000 ljudi barem. Mogu ja olovku da dobijem? Možeš, naravno. Ali nisu se zaustavili. Možda su se zaustavili ovi koji su, tipa to, funkcioneri u smislu predsjednik se nije, ali premijerka. Da, ovi nisu, ova klasična postava. Ali ovi ostali govnari nastavljaju. Znači, oni su non-stop na TV-u i dalje i non-stop i dalje truju Kenjaju. Imali su direktan prenos kako to ništa. Ništa nema nikoga. Čekajte, ali opet su snimali ono u 4 popodne, ono 20 ljudi. Da, aha. Da, opet. Pa standardna postava. I opet, ono, trudne žene ne mogu da prođu, bake. E, ali vidio sam neku fotografiju, nisam stigao da istražim, ne znam da ste vi možda videli, da kao na Pinku išao fotografija, snimak gazela gde je malo ljudi, ali da je neko shvatio da je ona konstrukcija mosta, da to izgleda uopšte nije gazela. Ne mogu tvrditi, to sam video negde, ali nisam se udubio. Oni su spremni na sve. Ali da, jer kao očigledno, gde su naši, oni tako malo ljudi po danu na gazeli, tako da ajde, ali ajde, da me ne držite za reč, možda sam pogrešno video. Možda su snimali Brooklyn Bridge. Brooklyn Bridge. Ja mislim da nekako... Samo crnci prolaze, znaš, kao čeki ovde nešto, čudno mi delo ovi protest u Beogradu. Ja mislim da nekako ovog puta stvarno nije bilo šanse da toliko slažu, jer je bilo baš toliko ljudi i to sam pričala i prošle nedelje ne znam s kim, kao ako je 90-ih mogao da dođe do nekih ljudi bez interneta o protestima i sve, pa majko mu danas uz internet i sve, pa makar na onoj Viber grupi nekoj stop 5G mreži i stop vakcinama se provukao neki video. Misliš da su oni ti koji će da pa prelome? Pa ne, ali prosto nemoguće je da kao ne dođe do svih ljudi neka fotografija, neki snimak svojih protesta. Ne, doći će sigurno, upravo si skroz, znači nekako doći će do svih ljudi i onda ostaje samo onaj zid straha da se probije, a to je kao da ne uđeš u autobus, ali da odbiješ da uđeš u autobus. Samo... Koliko ljudima u manjim mestima impozantno deluje ta reka ljudi. Mislim, ljudima kao koji žive u milionskom gradu pa se odsečeš, ne možeš da veruješ. Zamisli sad neku ko živi u nekom selu, nekom malom mestu kad vidi tu količinu. Ja sad ne bih da licitiram, stvarno vidio sam tu razna vremena. Ne, bilo ljudi. Ali jeste vizuelno ja onako sećam. Te tera da kažeš pa čekaj bre, ovdje se stvarno nešto dešava. Znači, da, nešto da, baš mnogo krupno. Nemoguće da su baš svi ovi ljudi ludi. Čekaj malo, pa ovi nas sve vreme lažu. Znači, ovi na Pinku sve vreme lažu. Dobra stvar je što je između ostalih i RTS najzad prikazao kadrove sa... Opa, znači gotov je. Sa jel protesta. Počelo je. Pala je Bastilja. Jeste, i to onako prilično impozantno izgleda na televiziji. A ti ne možeš, teško ti je, a kad hoćeš da nešto kao smuljaš, da ima malo, to kao ti što je čekao red kolone, pa nikad ga nije dočekao, znaš, kao i oni su u jednom trenutku kao, čekaj, brate, moja smena šta da snimam? Svuda su ljudi. Svuda su ljudi, to je problem, ne možeš da snimiš da, neki kao ćošak, pa nema ljudi. Nemam ja vremena da čekam ovdje do 11, kao da bude... kao jebi ga, nek ide, šta da radimo sad? E, ali možda su zbog toga krenuli nekako da mantraju, možda se nisu oglasili to predsjednik, premijerka i tako to vezano za brojke, ali su krenuli da mantraju da nije
ovaj narod izašao zato što je protiv Vučića, a za opoziciju. Jeste, to je novi input u Viber grupi koju svi nego imaju. Nego je sad okrenula ta neka mantra koju su nam i, jel te, veliki ono, pacifista Đuka i Glišić, čak je i Karleuša u hit tweetu isto to rekla. Ja mislim i Krle isto. On je, Krle ima na Twitteru ima potpuni, ja mislim, nervous breakdown. Koji je počeo kod Sarape u emisiji. Koji je počeo kod Sarape. Ne znam šta se desilo. Sarapa mu nije dao da priča. Ne znamo koji je kontekst bio. Mislim da je oni srpskog telegrafa, nikad ne znam, oni sa Bradicom, nikad ne znam kako. On je pričao i pričao. On je pričao i pričao i pričao i pričao i pričao. I Krla je bilo fazno... Pokušava je da uleti malo. I Sarapa je u tom trenutku kad je Krla hteo da uleti, Sarapa je krenuo nešto i onda je ovaj bio fazno mater. Sarapa je sve vreme na bubici, znaš. Pa dobro, pazi. On ne sluša nikoga, on sluša samo bubicu i kao sad Sarapa reci nešto. Ali bubicu neče lepo. Ali nije lako, znaš, tad već ulaziš u sedmi sat laganja, ono, konstantnog i kao... Ne znaš više šta si slago je. Da, bukvalno, i onda kao, ajde, i šta je rekao da... Rekao je Sarapa... Jedi bre govno. Jedi bre govno. Da, kao ti to i ja. A to je baš najgori mogući moment da on poludi u sred emisije, jer baš se dešava nešto bitno, da je on to odlepio bilo koje regularne subote, nedelje na Pinku, kao ajde, neki sukob, ali ovo baš u tom trenutku nekako delo je da to negde ono ba, puca. Malo je cela atmosfera kad pogledaš tog dana bila čudna, u smislu za njih je bila čudna i mislim da su bukvalno bili u fazonu da im se sve, da im se svet raspada. Znači, on koji to radi u emisiji, vide milijardu ljudi na ulici. Još je bilo lepo vreme, bilo je ti dana kiša, prelepo, nikad lepši dan. Da, prelepo je vreme, pritom Vučić koji u Pančevu drži neki grobljanski govor, koji ono, ne znam kako bih nazvao, ali ono, baš je ovaj, slom živaca uživo. Mm. Eto, to je bio taj govor. Pojavljuju se snimci gde oni sprečavaju ljude da odu sa skupa. A ljudi ipak uspevaju da odu. A ljudi uspevaju da odu i svađaju se sa tim oni, ljudima. Znači imaju kordon, ali to je nevjerovatno da ti imaš kordon tvojih aktivista koji članove tvoje stranke drže zarobljenim tu. Mislim, oni koncept je nevjerovatan. Da, da li je svaki miting takav? Mislim, svaki koji je relativno manji, pošto veće mitinge ne možeš baš da... I ovi koji viče, policajac to iza i viče, alo, ko neće me pusti, policajac ko ne reaguje. Ali na kraju reagovao policajac, ja mislim da je zato, znaš, kao kad policajac je neko... Policajac je reagovao, da, i onda su ovi pustili ljude. Došao je neki lik u Delcetu da kaže ovom liku u Aleksandar Vučić majici, ovom redaru, otprilike, ej, snimaju sve, snimili su i policiju, snimili su sve, izgleda prilično loše na kameri. Molim te, gledao sam ovde u montaži. Pusti, jebi ga, koji izađe, šta da radimo? Da. Moramo da pustimo ove kidnapovane ljude. Zato je super da znate da čak i ako morate da uđete u te autobuse i dođete do Beograda, izađite iz autobusa i samo... To je odlična strategija, to mi je palo na pamet kad sam gledao onaj snimak. I lagano se prošeta i kažete moram samo da idem da kupim nešto. Meni je to pričao jedan poznanik, to da su ga tako doveli u Novi Sad, ne znam šta je bilo i to, on izašao kapuljače, ovo ono i prošetao, popio kafu. I gledajte, ako bude lep dan, ima šta u Beogradu da se vidi. Vidite u Loškom vrtu 30.000 ljudi. Idite do Kališa, idite do Kališa. Gde god imate da odete, da prošetate, popijete kafu, da se provedete lepo. I eto, mislim... Ne mogu vam ništa, to sam zaključio. Znači, ti imaš nekog vođu puta sigurno koji je zadužen da te dovede tamo nekako kako god hoće, ali kako će on sam? Ali jedan vođa na 55 ljudi, ne mogu. Ali ne čak može. Mi koji kao nećemo u masi ljudi, ja verujem da će Vučić dovesti dosta ljudi, bit će tu dosta ljudi i u toj masi ljudi ti ne možeš, mislim, mi smo se pogubili u onom momentu tokom šetnje, dakle, taj vođa puta i ako te on čekira u trećem minutu, ti u devetom minutu možeš da... E sad, ostaje jedini problem, što ako ti treba da dobiješ dnevnicu, ti ćeš je dobiti tek nakon povratka. Pa ti moraš da se vratiš u autobus, da se vratiš moraš, ali oni će kažu, nisam te vidio tamo gde je naša grupa, ono, X marks the spot, nisi bio tamo. Samo da vam kažem, ne vrede te pare. A ne vredi, to sam teo da kažem, zajebi dnevnicu, znači... Dve, koliko je, 2000? Tako nešto. 1500, 2000. Ne. Evo, kogod hoće da ode s mitinga, Viktor mu daje dnevnicu. Dvoje ljudi mi je reklo na protestu, nisam dobio one nalepnice, rekao Viktor. Čekaj, nalepnice mogu da dam, to je, nije problem, ali dnevnice od 2000 nemam toliko. Možeš jednom da daš. Viktor će da bude u 5 popodne kod pošte, svako ko pobegne iz autobusa može da dođe po nalepnicu umesto dnevnice. Znači, ona klupica ispred pošte, tu će sedi i vi dođete samo po pare. Dobro, ali ovako, znači,
Ja bih jako volao im to sve, da vidite tako da je dnevnica ljudima koji su pobegli s Vučićevog mitinga. Pa pazi, ja da imam para toliko. Ja isto. Vrlo rado. Na to, znaš da mi bismo bili Ana Grozdanović Beograda. Zato što ja hoću da vidim... Zavi se Viktor u koži. Ana Grozdanović Beograda, može. Da. Voleo bih da vidim tu scenu gde se on obraća, gde se Vučić obraća stotinjak ljudi. Znači, iz drona. Jo, evo da se prekrstim. Znaš, ovi koji ga baš vole, okej. Okay. Znaš, kao nije, nisu da. Tu zbog dnevnice, nego došli realno da čuješ ta čovjek. Realno da nije svega ovoga, da nije te mašinerije koju on koristi za ucene i sve to, toliko bi ga i slušalo. Ne, ali on par, par stotina ljudi iz drona deluje... Ne baš ono, jadno. Ne baš dobro. 2000 autobusa parkirano u bulevaru i 2000 ljudi na mitingu, znaš, kao fazon. Čovjek po autobusu. Čovjek po autobusu, to je ovaj vođa puta ko nije uspeo da dovede. Šta će vođa puta mora? Pa šta, ali šta će? Šta će? A čekaj, izvini, molim te, što te prekidam. Koliko 1000 autobusa treba da dođe? Bila je priča 2000. 2200. Pa čekajte, ljudi, mi nemamo u zemlji toliko ali autobusa. Ali to je opet... Pa svi autobusi koji regularne prevoze... Ja sam mislio da regularnih nemamo toliko u zemlji. Ja moram kažem da je to isto skonjena magarca, jer neko je okačio skoro, kad je bio kontramiting Slobin, krajem 96. godine, bila je najava da će doći 5000 autobusa. Uhum. Tako da, ili čak možda, ne, čak možda 10.000. Bilo je neka mnogo veća cifra u tom. Mi smo oni... tad imali autobusa, ali oni su svi otišli u Nemačkoj. Samo nas lože i zastrašuju, ja da vam kažem. Znači, pitanje je prvo od tih 2000 autobusa koliko njih će da krene ljudi. Za Beograd, jer smo pričali prošle nedelje da može se desiti da slučajno pukne guma tim autobusima to jutro. Da, nadamo se da neće, mislim, jel to ne, je baš... Ne, ali ovako u nizu bedak. Sad nekoliko autobusa svima pukla guma, znači ne može niko da krene. A na to da dodaš da se neko, da je neko rekao, neću da idem. Meni je jako, onako poetska je pravda neka što je Vučić najavio da će biti najveći miting ikad u istoriji Srbije i što se taj miting desio samo što je promašio datum nekako da. Stvarno. Da, to su, da. Ovaj sad protest koji, na kom smo bili, ja... Bio sam 5. oktobra i mislim da tu je negde, možda je mrvicu bilo više ljudi tada, ali nemoguće to prebrojati stvarno. Kažem sad, sad je bukvalno nebitno koliko će on ljudi da dovede. Znači, ono, jer on nema, sa ovim ne može se takmičiti prosto, mislim, on čak i da dovede nešto kao malo više od ovoga ljudi, kao i dalje svi znaju da su to ucenjeni ljudi i sve to. Ove, tako da ovo je sad, znaš, mislim da je malo... Ove, čak mislim da će ti mitingom vjerojatno opet da proizvede neki kontraefekt. Ali da, koliko god impozantan snimak Željko Mitrović napravi svog drona, mi smo već vidjeli mnogo impozantne snimke i to već, i ako se poredi, oni će, ne možeš. Šta, mislim, ja ne znam ni što se toliko cimaju. Oni da dođe sad duplo manje ljudi od ovog protesta, recimo, da bude duplo manje ljudi od toga ili da bude duplo više, oni će reći svoju neku tako brojku je. I zabole ih. Oni koriste samo propagandu i taj njihov skup ali samo to postoji. Ali mi znamo da on zna da mi znamo koliko nas je bilo. Ne može da se napravi lepa slika iz drona ako bude mnogo manje ljudi. Ne, ali znaš šta je još najgora stvar od svega? U stvari najbolja možda po nas. Kad kažem nas, mislim narod, normalan. Činjenica da ove ljude koje su toliko maltretirali i ucenjivali ovih nedelja i koje će na kraju na pravdi Boga da dovedu u petak. Znači njima će toliko da smuče sve da oni će sami da budu u fazonu materi se druže više. A misliš na izborima? Pa zato što zamisli koliko nekog maltretiraš, misliš koliko ti sa njemu treba stvari, istina, koliko ti sa njemu treba stvari da daš da on podredi svoj život toliko tebe. Znači ne sme da ide na odmor, nema bolovanja, mora tad, mora se prijavi, mora da se slika. Treba da putuje autobusom iz Vranja, ceo on par sati vraća se nazad da ga tamo držiš u toru. Nekome si upropastio ekskurziju. Zamisli ljudima kojima lupam tog dana detetu rođendan i hoće da slave dečiji rođendan, kao i ne može zato što mislim je Vučić pa u fazonu, to, moraš da ideš na moj miting. Neko neće moći da ode tog dana u školu, neko će morati da tako ide tako da, ili neko ima bolesnog roditelja starijeg, mora da kao, bude uz ako njega. Ako vam je sve to okej, okay, zbog iživljavanja jednog lika, to je čisto iživljavanje, znači zbog iživljavanja jednog nesrećnog lika koji mora da hrani svoj ego, onda glasajte za njih na sledećim izborima. Ali zato mislim da je jako važan bio ovaj protest i ovaj broj ljudi i zbog, jer vidio sam odmah komentare kao i šta sad, koji su zahtevi usvojeni, šta smo sad uradili, jel pao Vučić, ali mislim ne treba da budemo takvi ono pesimisti u startu i mislim da upravo ta slika, neverovatna slika tog broja ljudi, da je i za te ljude bitna, da je oni shvate da postoji nešto drugo, jer nekako da mi godinama sami. Slušamo, ma to nema druge opcije, ma ove će vladati još 23
15 godina, pa ajde, i onda vratno neko rezune, pa ajde, šta ja sada talasam. A i mi se često smorimo. I mi se često smorimo. Mislim da su svi bili malo u fazonu, uključujući i nas, kao, ah, opet ovi neki zahtjevi koji nemaš pojma ni da li su. Ali zato mislim da ne samo za nas koji smo protiv ovog režima, nego da za ljude koji glasaju po defaultu iz nekog straha, da i njima bitno da se pojavi ta mogućnost i taj ideja da ima i nečeg drugog. Može i ovako, da. Da će njih to da ohrabri, to ću da kažem. Jeste, i to, a pritom ovde sad na ovim protestima je bilo jako mnogo ljudi za koje možemo da kažemo da nisu bili ono kao standardni deo ljudi koji su stalno na nekim protestima kad god se dešava, pa kao ono što ovi, ono što ovi nazivaju kao izdajnici, strani plaćenici, znači ta običajna ekipa. Dosta ovo, ljudi kojima je prvi put. Ovo je mnogo više od toga, apsolutno mnogo više od toga, i to su sve ljudi koji ne samo da su izašli sad na ulice, nego će izaći i na izbore. Tako ja bih da samo hteo da skrenem pažnju, kad smo kod sledećeg i sledećih protesta, da organizatori malo razmisle prelasku Gazele. Taj deo je otprilike jedina moja zamerka, jer mi je gospođa imala baš ozbiljan napad panike, jer ono je bilo jako, ni malo nije bilo najedno u jednom trenutku. Neprijatno je, da, ko ljulja nije, se. Ko nije tu bio, da, mislim što u je u jednom bilo trenutku smo svi hodali kao Captain Jack Sparrow, ovako malo, uop, uop, uop. Što je jako straško, sti na sred mosta i kao i napred i nazad imaš nekoliko stotina metara, ti si iznad to reke. To je to, tu si, da. I to se ljulje i kao, okej, okay, ti sad shvataš da je mala šansa da će baš da padne most, ali opet, mislim, nije ti ni malo prijetno. Tako jest, da sam se ja setio da 96. kad su studenti u par navrata prelazili most, da je valjda ekipa studenta sa arhitekturi građevine napravila plan da se u nekoliko etapa prelazi, kao aj sad nas 300, pa sad pauza, pa sledećih 300 ili po koliko ih je već bilo. Tako da samo taj deo malo razrade, jer baš je ovako dosta neprijatno bilo u trenutku. Pa u jednom trenutku su svi ovi redari ili ne znam ko se bavi obezbeđenjem protesta su povikali da svi stanemo, i opet, svi smo stali. Ali to je opet dodatna panika, jer kad se most ljudi okviče, stani, stani, pa kao okej, okay, ovo je sad ni malo ni naivno. Pa da, ali ovaj, da smo stali svi i u tom trenutku je sve stalo. Ti ništa nisi primetila. Ne, ne, ja sam osetila, samo sam bila toliko skoncentrisana da trčim preko mosta jer mi se užasno išlo u WC, tako da... Ali baš ne treba kad se ljude trčati, pa mislim da je to isto... To je bio moja... Dobro. Ja sam proživljavala drugu agoniju. Drugu vrstu panike, okej. Okay. E, da, znači, da apelujemo na to i to je na početku mosta. Tako je. Ja sam samo htela da dodam jednu stvar. Apropo ovoga što si rekao malo pre, pošto sam pročitala još neke stručnjake koji su došli da mi analiziraju, mislim, kako... Delo je kao da nisu stručnjaci. Pa ne, nego to kao, mislim, ovakvi protesti možda nemaju smisla, ovako koga opozicija, ovi zahtevi nisu... znači, uopšte, nemoj da vas to zanima. Ko ti to pričao? Krlo? Neću da imenujem, zato što, eto, da se ne svađam javno. Nego šta hoću da kažem, znači, sve dok... ovo je nešto, neka oštra debata bila. Ne, nego bila. Samo hoću da kažem, sve dok mi neko ne bude sa svim tim kritikama ovoga što se sada dešava, došao sa nekim konkretnim predlozima, šta može bolje, ja molim da se tiču u kafiću. U ovom momentu bolje od ovoga ne može. Upravo. Pa ne, vrate, nego kao, radimo najbolje što možemo, okupili smo se prvi put posle toliko godina, svi zajedno, i ti mi se rendaš tamo iz nekog sigurnog ćoška kao, nije ovo, pa najpametnije, pa šta je? Ovo je šesti zahtev, je nije. Pa, mislim, čekaj bre. Ali, izvini, ja moram da kažem, ono što sam malo pre u stvari hteo da kažem, da smo i mi bili u tom fazonu malo kao interno, znaš, kao pričamo, kao pa ovi zahtjevi. Nije ni Vučić loš. Ne, ne, nikad nije došlo toliko daleko, ali smo bili malo kao, a zahtjevi, da, pa kao... Da, ali to si uradio interno, a neko to radi u javnom prostoru, ako kažem javni, mislim to Facebook, Twitter, Instagram i tako i onda dalje. I onda smo izašli i onda nas je ta masa ljudi, ti snimci, ti prizori, sve je palo u vodu, sve što smo se rendali pre toga. Tako da, ja sam se rendao pre, ali čim sam izašao i čim sam video sve te ljude, više ne se rendam. Tako da, nema se rendanja posle. Sad kad si video sve ovo, da, ti ću u kafiću. Ali koji su to, ti ću u kafiću, je baš možda naziv ovog podcasta. Ali ja stvarno se vratim koliko je bila, mislim, to je sad teško prepričati, ko je bio, znao čemu pričamo, ko nije bio, teško je pisati, ali ta količina nekog optimizma, ti divni ljudi, ta atmosfera, to je zaista nešto ono, sad da ne zvuči patetično, najlepše što ima i Beograd i Srbija, ali stvarno nekako biti u toj masi je čarobno bilo. I sve prolazi bez bilo kakvih incidenata, znači, nema... Tamo ti vidiš, imaš neke provokatore. Imaš provokatore, ali nisu uspjeli ništa da urade, znaš, mislim,
Uspeli su jednoj devojci da otmu zastavu i nisu čak ni to uspeli, ja mislim. Pokušali su jednu devojci da otmu zastavu, jednu drugu devojku su pokušali da otmu mobilni, nju su uplašili i pokušali su kajšom da šibnu Savu Manojlovića i promašili su. Ali Savo je pokazao da ima nešto, znači odmure. Izvini, molim te, on je sportista čovjek, mislim, ima ga. Onako, on je previše da... uvek elegantan, ima neki svoj fazon i delo je da je lik kog možda biješ kajšem, ali pokazuje da ono osjet nije baš tako. Ja mislim, isti lik probao da šibne Savu i da otme... Pa to su ovi iz Narodnih patrola. Narodne patrole, da. Ovo su Ivan, ne znam tačno da li ako zapamtio ime. Da, očigledno plaćenici režima, tako da to je sad već nekako jasno svima. Ali to svima. Je dosta hrabro tih provokatora, jer i njima nije svejedno, koliko god da su oni neki fajteri, nekih je 10-20 ekipi. Ali su brzi, dobro. Pa da, ali toliko ima ljudi. Mora da se zaradi dnevnica, jebi. A i nekom se toliko piškilo da bi bio najbrža žena na svetu, kad bi krenuo neko da beži, ja bi krenula za njim, razumeš, uvatila bi ga odmah. Čekaj, ali kad ti se a jako piški, ideš, teško brzo trčiš. Trčiš u suprotnu stranu da piškiš. Veri mi, nema znači, sporo, znači, kraje. To je savjet za moj sledeći maraton, samo da mi se jako piša i onda trčim 4 sata, tako da, moram do WC-a. Ti će da se upišam pre toliko hiljada ljudi da se izblamiram. A jeste malo blam, kao nju se baci, a pišaš, okej. Okay. Upišu ga, pa ne može. Da, ti si to rekla nama negde pred polovinu mosta i znam sam da si meni se žale kao, ali baš ne znam šta ti kažem. Kao, baš nema nigde, baš smo na pola mosta. Napred, nazad, nemde. Da, sad je baš komplikovano. Mm. Ali moram samo da kad smo već u okviru ovih teme protesti, da pohvalim dve velike carice, moju majku i moju sestru, koje su sisimale iz Kragujevca da dođu u 6, bukvalno, trčale da stignu do skupštine, prošetale sve, sišle sa železničkog, ušle u bus i nazad u Kragujevac. E, to je posvećenost. A posle znači, dolaze ljudi van Beograda da podrže sve ovo. Jesu. Ja sam video neke, video sam neke iz, moram pažljivo sad izgovorim, iz Šodroša. Šodroša, zato što mi je čovjek prišao i rekao, pogledaj na majici kako se kaže. Pogledaj na majici majmune kako se zove. Da. Mnogo smo se izblamirali. Mnogo smo se, pa to sam mu i ja rekao, na licu mesta izvinio sam mu se jedno 5 puta. Tako da hoću da kažem, dolazili su ljudi van Beograda da podrže i to je ono što zapravo još više diže ovaj protest na neki novi nivo. Pa jeste i iz Kraljeva, iz Novog Sada, Kragujevca, da li su... Ti si sretala iz svih tih gradova. Da, pa da, lokalni front je organizovao ljude pa su dolazili. Tako da je to su autobusom došli. Ne, nisu, nego po golima. da, znaš što sam se još setila? Za ljude koje maltretiraju ovih nedelja i teraju da idu na proteste, ja na proteste teraju da idu na ovaj skup 26. Našla sam, videla sam na netu nekoliko političkih stranaka, neću da imenim nijednu posebno, svako može po svom nahođenju, ako želi, da pogleda. Saveti neki? Ne, nudili su pravnu zaštitu. Aha, za sve ljude koje su na radnom mestu ih nadređeni teraju, a teraju ih na različitim, u različitim firmama i institucijama, da prosto mogu da se obrate i traže pomoć, zato što će biti zaštićeni i advokatska pomoć će im biti pružena u slučaju ako žele da prosto se bore sa udacima. Ali njima je, ja mislim, sad dosta znači ovaj protest, ponavljam, dakle, njima je svesna da ovaj brod tone. Mm. E sad, kojom će brzino potonuti, to već ne znamo. Ali je nekako, super je što je ostalo da zavisi od njih. Mm. Znači, sad je na vama, znači, koje te teraju da uđete u autobuse, imate šansu da napravite najbolji prank u istoriji čovečanstva, ja mislim. Tako što, ili da dođu pa da nešto zvižde, da dobace, mislim. Pa to ti kažem, ima dosta opcija, znači ajde sada da ne brainstormujemo, mada možemo i to na licu mesta ovde. Ali može da se napravi stvarno dobra fora. Može i važno je da kažemo da koliko god da smo se zezali u prethodnih ne nedelja nego x meseci, ne želimo nijednog trenutka da osuđujemo ljude koji su ucenjeni, nego upravo želimo da kažemo ko da pružamo svu kao podršku i navijamo i kao čak dajemo i razne ideje. Jeste, kako da se... Mena da ima spisak, ali na tom spisku nisu ovi obični ljudi koje maltretiraju ljudi u autobusu. Mi jedva čekamo da se pojavite ne 26. nego 27. u Beogradu i da šetamo dođite svi zajedno. Dođite 26. i ostanite 27. i onda idemo na proteste. I procenite sami gde je bolje zezanje. Jeste. E, ali znate šta? Gledajte to iz ove perspektive. Znači, vas će tamo da bude ne znam koliko desetina hiljada ljudi kad se okupe.
šta vas košta da svi samo počnete da mu zviždite u jednom trenutku? On ne može da vas kazni sve. E, može i to. Svi samo odjednom krenu ua i zviždanje. Znaš koja bi to scena bila? To je samo zajebano onaj prvi ko treba da krene. Taj u riziku, da će da ga ono... Znaš kao ono... Razmišljao sam i o tome. Aha, da može Nenad da se maskira. Može Nenad da se maskira i da dođe. Treba samo da bude jedna grupica. Znači, ne da bude jedan lik, nego jedna grupica glasna koja će sve da pokrene i čak i kad si u nekoj malo većoj grupi, opet neće moći da utvrde ko je pokrenuo i odakle to krenulo, da se zakamuflirate sve to lepo. Znači, krenite da, da zviždite na dole, ovako. Čekajte, čekajte. Dakle, vezeš pertlu. Palo mi na pamet još nešto bolje, da budemo sigurniji. Znači, ovako, kako je skupština. Napravimo, znači, napravimo punktiće. Mali čekaj, znači, mi idemo na Vučićev miting. Morat ćemo da pomognemo ljudima. Znači, mi da dođemo, da se maskiramo. Ovo me je trebalo da razmišljaš pre početka snimanja, da nas konsultuješ. Da, ovaj... Kako se i čovjek maskira, objasni mi. Znači, jedan kod Pionirskog parka, jedan kod Pašića i jedan ovamo ka Starbucksu. I samo krene Da bude stereo. I onda se to širi, razumeš, i onda sve ode čao. Ovo je ili najbolji ili najgori plan ikada? Da, Viktor koji ide... Ja sam nacrtala, imate tlocrt ovde. Viktor koji ide i deli dnevnice ljudima kao ja. Ajde. Ali imam samo za dve dnevnice. Kao jebiga. Dnevnice u okviru nalepnica, u obliku nalepnica. Pa to bi mogo da radim. Ja mogu da ponudim zagrljaj, znači i vrisak. E, ali ne, stvarno razmislite o tome. Zamislite tu scenu da nekoliko desetina hiljada ljudi izviždi Vučića na njegovom mitingu. Ja ne znam šta mi je draže. Znači, to tvoje je super, dobro si smislio. Ali on bi, ali... bi krenula spina, to se... Utišali bi ton. Cija je dovela svoje tajne agente. Šta, 50.000 ljudi dovela Cija. Utišali bi ton na Pinku, znaš. Ja, mene više, ta scena da ovaj ne može da podigne dron više od ne znam nija koliko metara, da uhvati od jednog kraja super, skupštine do drugog, i ja da, nego da samo snima tu glave te grupe od 100 ljudi. To mi je... Pazi, ja zaista volio bih da je tako. Ja verujem da će on dovesti dosta ljudi, ali to je nebitno. To je sad potpuno nebitno. Mi smo videli drugu neku opciju i drugu neku meni nadu. Bitno, pa ne, Dražić. Bilo bi super da dođe njih 5.000. Da, ali ako, ja ako dovede i 100.000, to i dalje ništa ne znači, apsolutno. To, i to je najvažnije, što je ovaj njegov miting potpuno besmislen. Jeste, da, obesmislili su ga ljudi izlaskom na ove proteste. Ma ja, koji su ja to sve znam. Ja znam da će sutradan u subotu biti, ja mislim, još više ljudi nego što je sad bilo u petak. Zahvaljujući upravo tom kontramitingu, jer kao moguće da se on ne izjašnjava u smislu da sada ono kaže koliko je bilo ljudi, pa da umanjuje, pa da provocira i tako to, ali će sam kontramiting isprovocirati još više ljudi. Sve mi je sigurno, to jasno, sigurno. Ali samo hoću da vidim to da nema nikoga. Da ima ovu facu. Da pregori od besa. I kao da. Što je facu imao sutrada na ovoj inauguraciji u Crnoj Gori, kad vidiš onako one podrčnjake, neke ono sarme ispod oči, tako gleda u daljinu. Onako, ne znam konotaciju te jeste, fotografije, da, ali takvu facu da vidiš. Da, ali ljudi, ovaj, ja sam gledao neke delove, nisam gledao ceo ovaj skup u Pančevu i na ovom skupu njemu nije bilo dobro. Vidiš da mu uopšte nije milo što se sve ovo dešava i mislim vidiš da priča neke gluposti, onako punije jeda i ne ume čak ni da se iskulira pa da priča neke kao onako malo... Kako će to žurka da bude kada tako padnu? Da nije mu dobro, da. Da. Ali ovaj, da, između ostalog, ovo što si rekao da će verovatno i kontraskup njihov da izvede još ljudi na ulici. To je jasno, to je valjda jasno svima. Da, mislim da će još neke stvari da izvedu ljude na ulici, između ostalih što su potegli i tešku artiljeriju u vidu Jelene Krleuše u tweetu, koja ja mislim da će dodatno da popizde ljudi. Ona je smršala sada, nije ona teška artiljerija. Samo da ti kažem, telesnu težinu Karleuše nećemo komentarisati. Dobro, ajde kažemo polu težinu. Ali učinite mi da nešto mogu da prokomentarišem u ovom pojavu. Jel čovjek te nešto kaže, stvarno? Ne, moram malo. Moram malo zato što to je jedino što ona ima. Ja, nema glas, nema, ne ume da igra, ne ume da peva. Dobro, ima političke stavove. Jeste. Nema ni političke stavove. Nisu neki. Ima, ali meni je drago što su njeni politički stavovi sad u ovom trenutku potpuno kompatibilni sa onim kako je gledam inače, ono, jer to je ona, kao bilo bi mi čudno da ona sad dođe na ove proteste ovamo i to kao da zastupate neke... E, znaš kad sam ja još pričao da kad je ona pokušavala da se umulja, da bude kao liberalna, da podrži ovaj gej aktivizam i tako to, ja sam i tad pričao, niko me nije slušao, jebiger, kao u fazonu daj šta daš,
da ona to sve radi zato što vidi neku korist od toga. Ko moderno vidi, je, moderno. A vidi se po njoj da je zabole za, znaš, kao, da li si ono. Ovde sad imala, mislim, nisam gledao HitFit, naravno sam video 2-3 videa, video sam da opet imala tu mantru što oni već neko vreme ono provlače, to je kao ako si ti glumac i ako si glumio nekoj seriji koju je finansirao Telekom, da ti ne smeš da si protiv Vučića. To mi je nevjerovatno. To je sumanuto. Ona je otvoreno rekla, Telekom je državna firma koja finansira. Plaćaju sve serije i filmove. Plaćaju sve serije i filmove, ovi svi, ova dvojica Ćute Glišić i Tomašević. A Tomašević je sad. I onda, ovako, znači, toliko bahato i onako arogantno, ovako zavaljena u stolici, kao, pa rođaci, kao, šta što se bunite, pare? Što uzimate, ko vam je obezbedio pa da tako je, lagodno zato živite? Zato što je njen imidž tako da bude edgy, batica. Znaš, i da bude batica. Ona taj je suštinski nevaspitana žena. Ja sam gledala, to je njen imidž. Ja sam gledala hit tweet, ne ceo. Čekaj, ona je 25 godina u javnom životu, da, ona je nevaspitana. 25 godina je nevaspitana, svi znamo. Da, ali nalazi se u talk show. To je deo brenda. Ok, znači prvo što je prekidala sagovornike do te mere da ona opet se zavali i onda prekida ovog Tomaševića koji čovjek, mislim, kako od... On je bio dobar za ove ofanzivne skokove. Da, na primjer, samo za to. Jeste, ali uvek je umeo da kad uhvati loptu da je spusti u driblinge. Nije uopšte mogao da uhvati dobro šut. To je greška, ali imao je feeling gde da stane, gde će loptu da se odbije. Ali izgleda iskubio taj feeling, pa sad otišu u hit tweet. Mala digresija za nas sladokusce koji pratimo košarku. Molim, samo da se vratimo. Ajde, ajde. Dakle, bukvalno ga presličava nešto, tema je bila Kosovo, i onda ona je postavlja pitanje ovom nesretnom čoveku koji sad ne zna da, mislim, da čekaj, odgovor... o Kosovu debatuju Karleuš i Tomašević. Tako je. I Glišić... What can go wrong? Što ja to nisam slušao? A Glišić slušao, koji je samo u fazonu... ona, možda je ovo bila greška. Ona ovako, šta, kako ćemo sačuvati Kosovu? Kako ćemo sačuvati Kosovu? Što se ljuti na njih? A ovaj kaže, zato što ne želi rešenja, ona je ta disruptiv riba. Dijene Tomašević, deluje mi kao da imaš rešenje za Kosovu. Ovaj čovek koji je ovako u fazonu, teškim razgovorima, posvećenim radom, i sad i ovo vidi da su to budalaštine koje priča, da oni nema nikakav plan, razumeš? Fraze. Ali tako ih prekida i podrža. A s druge strane, apropo toga da ima politički stav, samo ću reći ne, nema. I to je bukvalno u jednoj isti rečenici. Deluje mi da te je iznervirala. Mnogo, mnogo, mnogo. A jesi nju volao nekada? Ne. A neku pesmu, jel znaš? Ma, znaš šta, meni, izvini, samo kaže, meni je politički stav to što se ona u ovom momentu pojavila na Pinku da brani Vučića i pljuje protest. Ma, dobro, to je politički stav. Okay. I jasno mi je na koje strani. Da. Tebe je iznerviralo. Ne, to je neosporno, pa, ako u tom smislu gledaš. Ali ako gledaš u smislu političkog stava u kontekstu ideje jedne, kako bih rekla, stava koji si ti sad, kompaktog nekog stava koji si ti iznao. Dakle, ona je bila u fazonu, u istoj rečenici je rekla Glišiću, vi ste podbacili, kako ste mogli da dozvolite da ovaj narod ovoliko ima izađe na ulice? Ma nemoj da nam prepričavaš. Znači, ona je rovarila iznutra. A onda, u istoj rečenici je bila u fazonu, ma vi bre treba da ih pustite da šetaju. Što vi uopšte pričate o njima? Zašto vi pričate o njima? Znači, ona se spremila kao mi za podcast, otprilike u trenutku smišlja ideju. Kako konkretno misliš, kako su ih pustili? A čekaj, u kom smislu su nas pustili fizički, kao dozvolili kako ste, su nam kako ste skup? Dozvali? Ali ne, ali suviše analiziraš, pa nije sad to da analiziraš pa, neku dobro, dramu, mislim... Šekspirovu, pa kao šta je lik, on transformacija lika. Ne, ono... mnogo me iznervirala, zato što je mnogo, mnogo bahata i bezobrazna. Ti prvi put sad vidiš U ovoj situaciji sam izuzetno senzitivna. A imala si od nje veća očekivanja. Ti si isto pala na njenu foru. Yes. Ne, pa dobro. Ne mogu da verujem. Znači, ja to pričam, ne znam koliko dugo to pričam. Ljudi, znači, ona ne zna da peva i učestvuje u žiriju gde ocenjuje ljude kako pevaju. To ne može. Jel ti shvataš da ja sam... I to već, to godinama traje. Ja ne razumem. Znači, razumem, jesmo mi svi hoću ludi. Razumem, nije, ali shvati me, na primjer, da eto to, ako mi je teško da se ja pomenim s nekim stvarima. Znači, mislim, ipak Karloš, si je volala malo. Ne, nisam je volala, ali sam bila u fazonu svaka čas zato što je podržala, bila kuma prajer i tako dalje. To je važno, s jedne strane. Ali je profitirala od jeste, toga. I, na primjer, znači, koliko je meni dan danas teško da se ja pomenim da Biljana Srbljanović je ono... Pa šta da radiš, čovek dobro, u nekom trenutu zglajzne. Ali dobro, Biljana Srbljanović, njen rad si stvarno cenila i pratila. Dakle, nije isto, nije isti odnos koji si imala prema Biljani Srbljanović i Jeleni Karleuši. Nije, ali mislim, ovde Biljana Srbljanović... Ovde je samo nekako nadala se, nadala se. Karleušu sam volela još više. Da, neko, ali iz Biljana Srbljanović sam stvarno ono, bila mi je uzor jebiga kad sam bila klinka, kako je pametna, da, kako je... Da, ja sam glasu ono... za nju.
Znam da jesi. Ti si glasao za sve. I bio sam na Krleušinu koncertu. I onda se nekako nadaš. Nisam. Zato što ja znam da ona ne zna da peva. Znaš, ja to da svima govorim i ne mogu da verujem da 40 godina žena ko Stonsi da nastupa, razumeš, toliko dugo. I 40 godina ljudi idu i kao nešto slušaju. Ja ne razumem. Zašto? I pritom to mi je baš velik... Jelena Karleuša mi je podjednaka misterija kao Kim Kardashian. Znači, nemaš nikakav talenat, ništa ne znaš da radiš i kao, ipak imaš neke fanove. Zašto? Kako? Ne razumem. Ja ne razumem. Mislim, ide se na tu neku, ja sam edgy, ja sam batica, ja sam ovo, ja sam ono. Zašto je to toliko privlačno? Nikad nisam to shvatao. Nema objašnjenja. Ako ima fanova Karleuše među našim slušalcima i gledalcima, javite se u komentarima i kažite nam. Da, Ceca kao zna da peva, ima hitove, ova nema ni hitove. Pa ne znam, ne razumem, stvarno ne razumem. Ima neki hit, Karleuše, baš nema, hit, da se pušta na žurkama. Nema. Pa mislim, ne znam, jebim. Pa vidi, hoće da zapeva, hoće da zapeva. Ne, ne mogu da grešim dušu, nije da nema, ali da je to promaja, promaja. Ima dva, za 40 godina koliko postoji na sceni. Čekaj, koji je hit? Znam ja neku pesmu, ali daj to hit. Slatka mala, insomnija. Ali to, znaš kako, to nekako jedne godine bude hit i više ga nema. Kažem Čaješukarije, Bože me sačuvaj. Čaješukarije, Jelena Karleuša, čuveni hit. Čaješukarije koji je opstao i dan danas. Se sluša. Ne znam zašto. Hoću da kažem ovo što kaže Marko, hit je nešto što traje, znači dan danas kao možeš da ono, pustiš ga, odnosno znaš kako idu reči, da, tako jesu. To od Cece i tako, iako nisi fan, čuo si, to, svi pevaju da, non stop. Da, Cecine pesme svi znamo. A ovo sve što da si nabrojala, to je da bilo jedne godine, par meseci možda i to je to. Možda se pojavi ono, nekad na neku tako zvani letnji hit. One hit wonder. Ne, letnji hit. Dobro, pokušala sam. Ali na stranu njena muzika. Na stranu njena muzika i na stranu ona. Znači, ti sad si se iznervirala, pa okej, okay, pričaš o njoj, ali jasno je bilo zašto su je pozvali, a to je da samo skrenu pažnju sa utiska Nelje, koji je stvarno ove Nelje bio jako... Neverovatan. Neverovatan i težak i bitan, da. Jako bitan da se gleda i ja verujem da je bio i gledan. Oni su probali s tim... Ali to pokazuje da upravo pažnju tu podelu, dakle na koji način, to je baš Anja Stanišić da, lepo pisala na Twitteru, na koji način oni pokušavaju da privuku ljude da ne gledi Utisak nedelji da, kao dovedu Karleušu, sad ćemo pričati o Kosovu sa Denom Tomaševićem. Na svaki način, mislim očajnički, da se ne lažemo, kad dovedeš Karleušu ti si očajan. A ona je prihvatila tu igranku pa i zbog toga daj mi olovku, molim te. Znači, sa zadovoljstvom. Dodaje na spisak. Karleuša znači na spisak. Učetnik je 45. jebi ga. A šta njoj da zabranim ilustracijom da peva, pa ona nije ni pevala ni do sad. Zabranimo i da lepo peva. Šta da radim? Da. Šta može njoj? Smislit ćemo nešto, ima sigurno nešto. Ukinut ćemo je onu skupu odeću. Ništa ne radi. Dobro, ali kad već smo pričali o Karleuši više nego što smo možda planirali, onda je red da kažemo i kako smo u prošle nedelje imali smo ono, otprilike, to nije rubrika, ono car nedelja, da smo spomenuli Nebojšu Viškovića, onako čisto da ga pohvalimo i hvala mu što nam je pisao i zahvalio si, stvarno jeste čovek legenda. Ove nedelje možemo da spomenemo Seku Aleksić. Caricu nedelje. Stvarno carica nedelje, to samo ne ove nedelje, već i prošle nedelje, ali ona zaista ono kida poslednjih dana. Da li ona ima hitove? Ona zna da peva, to moramo ja da kažem. Ja znam jednu pesmu sigurno. I znam i ja. Crno i zlatno. Apsolutno okay. Znam. Malo li je. To je već jedan hit više od Jelena Karleuša. Eto. To je jedan ozbiljan hit više od Jelena Karleuša. Da. Glava bolja od vina, a nigde aspirina. Dobro, i to ona peva? To je znam, dva hita. Ti kažem. Čoveč. Ne, mi smo ovaj, stvari ovde svi fanovi, samo ne znam. Nije za poređenje, definitivno. Ok, samo sam to teo da zaključimo jednom za svakda sa Karleušom. Ok, nema hitova. Da, tako da je ona i prošli protest podržala, takođe i ovaj, ali i ne samo to, već je pojavila se priča na društvenim mrežama, ne znam tačno u kom mestu, negde u Vojvodini, da li u Vrbasu, čini mi se, ali možda i grešim, da je jedna romkinja ima problem da neće niko da s njom ide na matursko veče. Čak se i nešto su prozivali i maltretiraju. Donali se i bakarnu žicu da provociraju i prozivaju kao evo tvoje vole bakar i slično i pojavila se ta vest i Seka Aleksić je ponudila da ona ide sa njom na matursko veče. Tako da stvarno ovako jedan, opet što sam rekao prošli put, nema neku foricu o Seki Aleksiće, nije ni pojenta sad ovdje. A znam si koliko bi to bilo lepo da se pojavi? To je bila predivna priča. Ja se nadam raspočeš Jelisavetu. Aha, to nisam je gledao u ovom momentu. Da, tako da nema forica, čekaj, imate Jelisavetine suze. Pa da, ti nisi znala tu vest? Ne. Eto, tako da.
Da. Dobro, dobro, ovaj, ti si malo emotivno baš ovaj, u, na ovakve stvari. Pa svi smo emotivni, nego yes. Mi smo... A baš mi, lepa priča, stvarno onako... Mi smo svi plakali juče kad ja, smo čuli ja za to. Ja plačem u sebi sada. Mi smo na Twitteru pa smo to ispratili on u real time-u. Da, nisam, da, da. Bila sam sinoć na Twitteru, ali nisam to videla. Jeste, uglavnom Seka baš onako se bavi protestima i sve vreme podržava i ima ono, tweetove često o tome, tako da totalno je u svemu tome i negde dobra stvar je što... je njena publika prilično velika, koliko sam razumeo, i što je to onako, sad se već neki skupovi koji nisu ovaj, se ni dodirivali, čini mi se ranije, sad se porako preklapaju se sve više, tako da ovaj, potrebno je naravno da bude što više takvih javnih ličnosti koje će da istupe ono što smo pričali već ranije, koje će da istupe i da ono, podrže neke stvari. Ja sam napisao baš na Twitteru da mi je toliko gotiv na Seka Aleksić ovih dana da mi dođe, bukvalno dodem na njen koncert i to mi je jedan od najuspešnijih tweetova koje sam ikad napisao, ne znam koliko hiljada lajkova, tako da nisam očekivao da će mi tweet o Seki Aleksić biti tako popularan, ali očigledno je to neka emocija koju imaju mnogi ljudi koji opet nisu fanovi te muzike, ali prosto im je sjajno to što rađe. Mi ćemo da idemo na taj koncert, ja da te kažem. I ti da plačeš cijel koncert. Idemo 100%, znači evo kreće, ja... Pomešaj crno i zlatno ili savjeta, samo suze. Ja javno sada obećavam, kad bude bio Sekin koncert u Beogradu, ja idem. Ima pa moramo onda i mi, mislim, šta sad, ćemo, sada, evo javno smo obećali. Brate, podrška je važna i na jednoj i na drugoj strani, tako da ajde, molimo. Je po... šta zna, ajde, ajde. Što da ne, što da ne. E, ali bilo je zanimljivo, Seka Aleksić je, pored toga što je tako javno podržala, izuzetno na duhovit način iskomentarisala vređanje naše premijerke Ane Brnabić u trenutku kada je mikrofon bio isključen, ali polu isključen, ali bilo je vrlo jasno da je nekog od poslanika ili neku grupu poslanika nazvala govnarije. Mislim Aleksića da je baš da se da je s njim imala neki fight i da je onda on ju nešto jako iznervirao, a to je bilo bukvalno 3 sata pre početka ovog protesta u petak. Dakle, dok se možda neko i premišlja kao ja, da li da idem, da li da ne idem, ima li svrhe, koje su zahtevi, šta je bre rekla? Daj patike, idemo. Ovo je već još jedan detalj koji pokazuje onako da baš gube konce i živce i da su pogubili totalno, jer za premijerku takva stvar u parlamentu da ti tako besniš, ono stvarno nije normalno. Nedopustivo, brate. Nedopustivo je baš, mislim, sa bilo koje strane da pogledaš, ono, na kraju krajeva nije ni po poslovniku, verovatno, ali... pre svega nije kulturno da takve stvari radiš. Ona je srčana, njena, da ona se unese, ona je 120%. Ono jeste bilo iskreno. Mm-hmm. Znači nije ono kao u fazonu, sad će da ono kao bude forica nekada, ona misli da ovaj, da nekoga uvredi, a da je mikrofon namerno ostao uključen, nego je baš iskreno se iznervirao. Da je bio bliži, možda bi ga nabola čak. E, ali možda jednog dana, kada ovo zlo bude prošlo, znate kako će možda ona probati da se brani? Tako što će kaže da je možda bila kao dupli agent i da ona sve ovo radila u stvari da bi izvela što veći broj ljudi na ulici. Ne, nema to, kako? Svako od njih će pokušati. Ja možemo se dogovorimo da to ne prihvatimo. Ne može. Upravo ne. Zbog toga. Ljudi, to kao bilo... i Zoranu Mihajlović, ja vas molim i to također. To nismo prokomentarisali. Dakle, nismo nikad prokomentarisali. Nismo prokomentarisali prošli put. Možda sam ja u sebi prokomentarisali. Možemo okay. Da prokomentarisamo i prokomentarišemo. Pa ne, mislim, kao i sad jedan put, kao tu si 10-11 godina u vladi i sad više nisi, nemaš funkciju koje sad zapravo vidite ovu lepotu Beograda. A Šormaz? Šormaz je jedan od čudnijih likova. Slab si na Šormaza. Šlap sam na Šormaza. Njega ne bi lustrirao baš odmah. Ne, meni u startu, on najveća misterija, a i to što je rocker, što ga vidim, što sam ga vidio nekim ono hard rock koncertima. Aha. U kožnom mantilima i to što je imao. Na Kraljevski apartman si išao? Na Gary Mooru sam stavio pored njega, to sam jedan put pričao i to imao neku majicu s nekom kosmskom glavom, pa nam je neko pisao komentarima da on u Smederevu držao neki rockerski kafić, da je točio pivo, da je baš bio kao taj lik. Pa onda ima ona epizoda sa Macom Diskricim, da ona do najsitnijih detalja opisuje šta je on sve radio i to sve na stranu, ali i politički gledano. Opet si plače, not in a good way. Nije, ali radio je lepe stvari. Pa, znaš tako, ali ne želiš da ih vizualizuješ, ali to sad sve na stranu. On je bio u DSS-u koji su bili ono fundamentalno protiv Evropske unije, NATO-a, znači idemo ka Rusiji, neutralnost, znači bio u toj stranci i on kao prelazi u SNS kao mnogi DSS-ovci i on je sad najveći NATO lobista, najveći fan Evropske unije, Amerike, da, preko noći. Moram da kažem, znači
znači on se otprilike sa DSS-om, sa većinom DSS-a zapravo i razišao oko tog svog stava vezano za NATO, EU i to. Ali u startu ima onda pogrešnu stranku, mislim. Jeste, ali on je, isto to moram da kažem, znači on je od starta u SNS-u bio hardcore za Evropu i te stvari za koje i danas. A to je ona priča, i Viktor govori više puta ovdje, to je ona catch-all, verovatno ideja, imaš Đuku kao za Rusiju, imaš da, Šorma za koje za Ameriku i to ti je znaš, sve. Ne opravdava ga što je ušao u SNS, ali čisto onako nekog poštenja radi... Kako brani metalca, vidi. Da, da. Ovi, on je više hard rocker. Ma ljudi, bre, ne možemo na osnovu muzike da branimo ljude, vidite Porfiriju šta nam je uradio. Znao je pesme Gerija Mura, baš je ono pevušio. Ne dolazi u obzir šta stanite. Ne, hoću da kažem... Ima cool mantil kao Neo u Matrixu. Nije promenio stav, ono, tipa imao jedan ekstreman stav, pa ga promenio posle 5 godina, nego imao taj stav sve vreme i na kraju to toliko eskaliralo da je sad izašao iz SNS-a. Pa kažem... Na mikrofon to reci. Pa, ne, u SNS-u je, halo! Sad ja sam tako vnaru, pomeram mikrofon. Kažem, ne opravdava ga što je ušao u SNS. Dobro. Sa time sam počeo rečenicu. Pored toga što ima uvek taj jedan stav čvrst od koga ne odstupa, a to je da je bio za NATO, i uvek je bio za NATO i za EU, ima još jedan drugi čvrst stav, a to je da je uvek za stranku koja je na vlasti. Znači, bez obzira koja je stranka na vlasti, on je za njih. Ali to je sad moje pitanje, da li je ovo sad njegov pokušaj da ono spasi sebe? Naravno da jeste. Ili je deo taktike da ljudi malo mekše, kao evo i SNS Malkice nisu više hardcore, preispituju, slušaju narod. Ne, znaš šta, sad... kad su videli da krene da tone priča, oni su sad ono krenuli da beže, da ste uradili to pre 5 godina, pa još i da kažeš, ok, video da se zeznuo, pa ono, ajde, hoće da se izvuče iz toga. Ali ti, znaš, da si napustio tu stranku u trenutku kad je ona na ono vrhuncu, to bi bilo kao, mogu da kažem, da je neki iskren potes. Da li je iko napustio SNS u vrhuncu? E, po tome ti pričam. Mm-hmm. Nije. I ti kad vidiš da je sad sve maltene gotovo i da se sve raspada i ko zna šta su Zorana ranije i Šormaz videli unutar još, što mi ne znamo. Da. I zbog čega su oni doneli odluku Zorana znači, da izađe sve to. Znači, nećemo u podcast imati Zoranu i Šormaz. Pa ne, a pa najgore mi je kad ona krene da priča o to nešto rodno ravnopravnosti, ona prežena bila u telu za rodno ravnopravo, šta je uradila za sve te godine? Dobro, imala ona tipa neka, tu i tamo neku izjavu da nešto, neko opšte mesto? Marko, kao... izjavu? Ne, šta slažem se. Šta je konkretno kao urađeno da se pomogne i poboljša ono, bilo šta u tom kontekstu? Ništa. Bila ministarka energetike, puteva, čega sve. Šta se desilo za to vreme? Imala je pink šlem. Ma dajte, nemojte me zajebavati. Mislim, ovamo dali Kinezima, brate, da grade puteve, još od njih uzeli kredit i još njihovi radnici moraju da budu. Znači, to je bukvalno... ciklus novca koji se uzima i vraća navodno katastrofa. A mislim da nije navodno. Mislim ja da ću stvarno... reći navodno, ali hoću kažem sad, ne možeš sad ti... On će se opet raspače. Pa ne, nego, ne da može da sad ispuni. Tek tako ona ali da izrađe. Ali ona je naša sada. Ne može sad biti naša, mislim. Mislim da te zezam. Nisam baš ozbiljno. Da osim ako ih nekako ne tuži i ne pomogne... Tuži? Kome? Svetog saradnika? Apsolutno. Došla maca na vratanca, tu smo, znači. Ali znaš, zaštićeni svedok ali ima roze šlem. Mislim da znam ko je. Svako ko želi da se opere, moraće debelo da se nasapunja, da prostite. Znači, i da mnogo toga ko da... Ko je ovo izreka sada? Nisam nikad čuo. Da, ovo to je izmislila. Podcast iz 58. godine. Sad sam nešto razmišljala. Da. Odlično, odlično. Da, zaštićeni Šormaz. Znači. Da. Znači, šta? Da, može ako ćeš da pevaš o nečemu, ne računam Jelenu Karlevuš, znači ona ne može da peva. Nikada. Znači, ako ćeš da propevaš o nekim ovim stvarima, mahinacijama što se dešavalo, ajde da razmislimo. Pikanterija. Ajde reci ćemo. Šta znaš pa ćemo da vidimo. A čekaj, mi smo sad vlada, jel? Sad, da, okay, jesmo, okay. Kao što smo malo pre se obraćali ljudima koji će da dovode kao da nas gledaju, ovi ljudi. Kao što smo se obraćali njima, tako mi Srbi, sad. Narode Srbije. Pa, aj materijala. Malo smo se zaneli, moram da primetim, ali s razlogom. Neko koji je onako dobro, atmosfera tako. Ja prvi ne bih glasao za vladu gde smo mi vlada. Ne, pa mislim da je to. Verovatno ne bih ni ja. To je jasno svima. Skupština vanredna, tako smo mi ovde sad neki kao... Što je najlođe, ja mislim bismo mi sasvim to korektno radili ako nas porediš s ovim koji sada rade, ali ipak nije, vas suviše nije vas dobro, reper, da. Suviše vas dobro poznaje, mislim ne, da je to problem. Šanse su bilo kog čoveka u Srbiji lotom da izabereš da
postaviš da bude predsednik i da vodi sve stvari 50-50 da će biti bolje. Tako da nije ovaj... Ma ajde čak predsednik, ali ovi ministri neki da, ti čini mene mesiš. Da, od ovoga je jako teško biti gori, stvarno. A, mislim, možda čak i nemoguće. Ne bi složila sa vama. Pa to je onaj 50 koji pada ispod, znači ona ne bi uspjela da vodi. Malo pre sam nešto jako pametno teo da kažem. Ne znam dok sad. Se ne stiš, nismo prokomentarisali, malo smo pričali o mitingu u Pančevu i o tome kako obezbeđenje drži ljude na tom mitingu, ali najbitniji detalj nismo spomenuli, a to je, opet je zanimljiv taj koncept, znači imaš miting protiv nasilja i oni prave u tog istog dana skup u Pančevu i sami kače snimak, oni su imali problem da dođu do Pančeva, bio je ovaj protest Pavara koji su blokirali puteve i onda su oni našli način da Novak Nedić se beže zove sekretar vlade, koji od ranije se priča da on navodno, što bi rekli, ili savjeta, ima razne kontakte sa raznim ljudima, sa raznih strana, sa raznih strana zakona. Čitajte na Kriku ako vas interesuje. Na Kriku, mi ćemo okačiti link ovde teksta o njemu. Imaš snimak gde na nekom splavu nadomak Pančeva... Da, čovjek bukvalno vodi nasilnike. Ali to snima i to kači. Meni je to ludilo. Znači, nije da, jeste čudno. Nije da njega neko krišom snimio, evo, procure u javnost. Znači, on je tu doveo jedno 50-60 nekih glavuđa koji tu ono, jedu, piju i onda tako pripiti i odlaze da rasteraju ove paore. Pritom, ono kada ih snimaju, kako svi izlaze sa istog splava, znači njih dvadesetak... Ma i više, mislim, ima 40 sigurno. Baš ih ima dosta. Ne izgleda dobro, ako me razumete, ako zamislite da je to, da ste upravo gledali neki film i da sada oni svi izlaze. Da, vidiš izlaze. Te likove koji su svi onako da... Baš je bio komentar Twitter kao koliko je ovde godina Robije zajedno na ovom snimku i baš je onako impozantno. Pa ja verujem da će neki istraživački novinari verovatno da istraže ko su ti likovi i da će to da bude objavljeno. Ali on dana. Koji bez blama tu stoji i vidiš da ih koordiniše i još snima i kao to, ono, to nije procurelo. Meni taj deo nevjerovatan. Da ali on naši... je ponosan kolovođa. A sam našao ekipu Delija, vidi kakvi su svi. Mislite da nije procurelo? Mislite da nije kao samo bio snimak koji treba nekom da se pošalje kao evo tu smo, a taj neko je prosledio na pogrešnu adresu. Tako, ne znam Viber da koristi neko. No. A, pazi, nije isključeno, a možda su i oni samo pustili ovaj, to da bi to došlo još do Powera ranije, da oni uopšte dok oni stignu tamo do tog mesta, da Power se razbeže još pre toga. Ali fora je što koliko god oni baš deluju zajebano i baš ih dosta ima, opet čak takvu je, toliko ekipa da dovedeš na neki skup kakav je ovih gde smo mi bili gde imaš 100, 200, 300 hiljada ljudi, oni ne mogu ništa da urade. To je poenta, da prosto ako je mnogo ljudi na ulici apsolutno ne može to da prođe. Mene baš zanima, ovako sad razmišljam, jer Vučić je tamo bio kao predsjednik države, je li tako? Nije bio kao predsjednik stranke. U Pančevu. Pa ja sad ne znam kad to razdvajam. Mnogo često menja likove, on je baš dobar glumac. Ja ne razdvajam lik i delo. Da, ja sad ne mogu da pohvatam jer ovaj je lik kao neki tu sekretar u vladi ili njegov neki ono, sekretar čiji je već. Ti sad imaš njega koji tu vodi neke batinaše, neke likove sumnjive. Ali možda je bio samo u liku Novaka Nedića, nije bio sekretar tada. E, to je sad pitanje, mene zanima ja sad... Ja radim do tri, a ovo je sad od tri. Da li on tu samo Novak Nedić ili je ono funkcioner Novak Nedić i ono, ko su ti likovi i koja je tvoja tačno tu nadležnost u celoj toj priči? Jer ako ti to radiš sa državne funkcije, druže, imamo probleme, ono, znaš, kao ti... A ako ne radiš sa državne funkcije, ako si ti privatno lik koji imaš 40 batinaša s kojima si ortak, malo je problem. Pazi, ne možeš da obavljaš tu funkciju. Ako radiš to sa privatne, neke... Privatno u van radnog vremena. Ako radiš van radnog vremena, ok, ja imam pravo da tebe smatram nekim krimusom koji radi neke sumnjive stvari i jasne su mi stvari šta se radi u takvim situacijama. Ali ne možeš se vratiš posle u radno vreme, isti taj krimus, ja sam sada... Imam kravatu, sad sam gospodin. Da, ali još je gore ako on to radi na državnoj funkciji, jer onda kao ako radiš takve stvari kao državni funkcioner. Ali ti... Pa ko će da iz ličnog interesa ide da rasteruje pare? Ali ti si, kako si na državni funkcioner, ti si 24 sata dnevno državni funkcioner, ti kad kod kuće gledaš televiziju, ti si dalje funkcioner. Mislim, ne može se to razdvojiti, znači on ne može apsolutno to da radi. Mislim da sad analiziramo ovo kao Jelenu Karlevušu što smo analizirali. Ali neverovatno mi je... Baš ovo što Marko kaže, znači potpuno mi je nepojmljivo da ti vidiš takve stvari u zemlji uopšte, razumeš, da državni visoki, relativno visoki državni funkcioner koordinira neke likove koji su u najmanju ruku sumnjivi.
Pa možda nisu svi videli to, možda neće pustiti to na RTS-u. Pa ništa, mi ćemo da pustimo, sigurno, ja ću odmah da šerujem. Par sekundi, jeste. Ja ću odmah da šerujem. Ali to je dobar poziv ljudima da odu na proteste, da izađu nove... 27. Ne 26. Da, još ili 26. ali da zvižde, kako si rekla. Na četiri punkta smo mi. Tako da, da, taj skup je bio iz tog razloga onako jako zanimljiv, a iz drugi razlog je što smo isto videli prilično jeziv snimak gde imaš kao neko stranačko obezbeđenje ili... A, to je u Pančevu samo, da? Na samom skupu. Pa to su samo, ja ih zovem likovi u majicama na kojima piše Aleksandar Vučić. To nije neko zajebano obezbeđenje, mislim. Da, to su isto neki od njih. Ma, to samo su im dali... To su najkrupnije koji su mogli da nađu u tom trenutku. Mm. Da. Ali nisu baš mnogo krupni. Ali, mislim, onaj jedan lik čak ima i naočar. Da, mislim, nepotpuno je, toliko su se nekako opustili da uopšte ne vode računa da šta rade u javnom prostoru. Da. Znači, ti sad kao si napravio živi zid i tu stoji neka žena, ovako drži torbu i neki klinci i sad kao ne mogu da prođu, ti im ne daš, ovi snimaju, policija iza, niko ne jebe dva živu silu. Da, zapravo, tek kad su policajcu rekli, pitali ga, jedan čovjek je pitao, ko su ovi ljudi i zašto nam brane da prođemo, jer oni imaju pravo na ovo, on je intervenisao i onda su ovi propustili ljude i nisu više sprečavali prolazak. Što je potpuno znači da hoće onda stvarno onda ako bude ovog pošto da Đuka je čak pozvao Vučića da razmisli o ovom mitingu 26. E, da, nismo prokomentarisali, znači posle šarma za to sam teo pametno da vas pitam, ovaj šta mislite o Đuki i njegovim tvitovima Đuka sada? Gandhi. Đuka u poslednje vreme meni je to nešto najsmešnije što sam video u zadnje. Đuka je u Gandhi fazonu već neko vreme i ja sam ga već prozivao, raspravljao sam se na Twitteru još ranije oko toga. On čak sad se i kulturno odgovara na Twitteru i na prozivke, on kao odgovori nešto, argumentuje. Slučaj Jovanjica pronašao svoj mir. Insinuiraš na nešto navodno? Navodno, ne znam. Mislim da i Đuka, kao i Zorana i Šormaz, vide iznutra još veći raspad nego što ga mi vidimo s polja i da već razmišlja Đuka malo o nekoj odstupnici. Ali njegovo razmišljenje mi je najsmješnije. Mislim, njegov pokušaj da se izvuče. Znači, on je svim srcem i dalje kao uz SNS i to i pokazuje u svojim tweetovima, u svojim objavama, ali kao mogli bismo malo da budemo kulturni predsjedniče, molim vas. Ljudi, evo, šta rade ovi dozgo? Da, u isto vreme, znači to ne može da se izmisli, ne može u isto vreme kao da kažeš ovo je situacija u zemlji je, a u isto vreme kao... Podržavam SNS na maks. Podržavam na maks, znači to ne može ChatGPT da ti napiše kad mu daš input. A i to onda isti lik koji je pre dve godine organizovao bakljadu na svoj terasi i ono baš ne, demonstraciju baš je, sile. Jeste, i on sad kritikuje ove, on ih naziva mediji bliski režimu. Tako ih naziva, kritikuje ih zato što takav hejt ono, odašiljaju svakodnevno na ljude koji protestuju i kao u fazonu ima tu ljudi koji su izašli na ulici iz pijeteta, što je rekao i Darko Glišić između ostalog u ovom hit-tweetu u jednom momentu. Znači i Đuka je naš ljudi. I Darko se lomi. Baš nije. I priča to kako treba svi da imamo jel, više razumevanja jedni za drugi. Tako ljubavi. Do kraja tvita je došao u mod misice, ono, koja dajmo čita govor na pobjedničkom ono, postolju. Jevi. Tako da... Đuka i misica baš nije neka adekvatna paralela u startu. Kako će kosmička pravda biti da Đuka mora da ode i da pređe na drugu stranu, ali da mora da pređe kod Đilasa i onda dolazi sa tortom i malim bakljama? Ja se nadam da ljudi sa druge strane, bio to Đilas ili Ne davimo Beograd ili Narodna stranka ili neko... Đuka ulazi u Ne davimo Beograd. Čiji grad, naš grad, ko čeka da Đuka... Oni Mika najluđi. Da, Đuka uzme one 3/4 bermude kao što je Mika imao na početku karijere i kao eto ga s rancem na leđima. On predvodi bakljadu, možda. Ne, ja stvarno, ono, apelujemo na sve, mislim, nemamo neku moć, ali čisto moramo da kažemo ljudi, ajde, nemojte da zajebavamo da neko da primi te ljude. Mislim da je prilično jasno. Da, mislim, da. To smo mislili više puta, pa smo i... Pričali smo i o tome, da, jako je lako pasti u to iskušenje ali da oni sa sobom, prihvatiš. Ali oni sa sobom sada nose baš loš imidž. Znači, oni sa sobom dovlače. Svi znaju šta je Đuka, svi znaju šta je Šormaz. Ti znaš kakav je imidž ima Vučić. Ali, lako prodaju... Ali ima isti ali imidž. Lako ti političari prodaju priču, ja sam operativac, ja znam kako se to radi, ja znam te strukture. Jako lako se ta priča prodaje, zato se nadam da će jeste, prosto... Jeste, između ostalog i to, i svako voli da ima Pink kao batinu u svojim rukama, i to je ono, jako lako možeš da ovaj, prihvatiš sve te lepe stvari. Ja mislim sad da su preterali i da ne može
ne mogu da se operu, ne mogu ljudi da zaborave neke stvari i samim tim što će da dovuku taj loš imidž, mislim da će da bi tu stranku koja bi primila Đuku ili ne znam ja koga, da bi uništilo sebi u nogu, da. Uništilo bi stranku. Suviše se mnogo eksponirali oni. Ja se nadam da je to tako, da si u pravu, da neće. Mislim da je jasno. Pink neće moći da bude batina sledećeg režima zato što Pink neće postojati kao takav. Znači, on, rekli smo da se ukida nacionalna frekvencija doživotno. Čekaj, mislim da opet vlada. To sam ja rekla prošle nedelje, ako me neko pita. Okay. Utvrdili smo... Ako te neko bude zvao u štab. Okay. Ja ću da uvek biti u tom smislu nepripadajuća. Ja bih... Mogli bismo u neki upravni odbor da uđemo. Ne, ne, ministarstvo poezije, da se oformi. Nemoj da me omalovažavaš. Ovo je baš lepo zvučalo. A ti bi, to, bilo, ti bi bila najbolja ministarka poezije. To je tačno. To je tačno. Ja ne znam. Moramo što da se složimo. Znaš kakvu bismo poeziju imali u zemlji? To bi bilo... To bi bila poezija. Znači, na frižder, bi, samo bismo sklapali poeziju. Dobro, ne, hoću da kažem, ako nas neko bude zvao u neki upravni odbor, to je popularno, nakon što bude revolucija, pa ti svi se uvalimo u upravne odbore. To je ono, odbore. Ne radiš ništa, kaplji svakog prvog. A upravljaš nešto. A plaćaju se za to? Pa da, kaplje. Ali ne, kaplje. Radiš kao volonterski. Može i volonterski, što da ne. Otkud znam, jadnica, nikad nisam bila ljudi, u prvom moramo, odboru. Ako budemo neke funkcije uzeli, stvarno moramo da radimo, ne smemo da budemo kovi likovi. Znači, mislio propade sam, nam zemlja. Ali taj rad mora da se sastoji od upravljanja. Upravljanje odbor upravlja. Da, znači, to nije ti, neki rad. Ne, neće niko te tera da kopaš nešto, ali niko, samo dođeš, ne, samo da pitam. Dođeš tamo, oni te pitaju, evo imamo ovo, ovo je dnevni red. Danas kao što mi imamo u kolegijumu, čak ne moraš ni da pričaš ovoliko, nego samo kažeš ja ovo podržavam. A znaš kako, kao kad imaš sada prijemni za srednje škole, imaš kao listu želja, hoćeš ovu gimnaziju, ovu srednju, imaš kao prvo, drugo, treće mesto, tako mi imamo listu želja upravnih odbora i kao staviš, hoćeš ono RTS, Zvezda, Partizan, EPS, ovo ono i onda oni kažu gde možeš, gde ne možeš. A čekajte, mi smo znači tu super. I dalje nastupamo kao nestranačke ličnosti. A ovo razrađujemo sada. Nije nas još niko zvao upravne odbore, moram ti kažem. Da, nešto ti je jasno, ovo smo sad smislili. Ne, ne, jasno mi, nego samo pitam dok već smišljamo, ja bih voljela da nastupamo kao nestranački. Pa nećemo... u stranci? Nisam. Pa ja mislim da je rešeno. Biti. Onda se to kaže ekspert. Okay. Nećemo da se učlanimo u stranku. Ekspertkinja. Ekspert, onda smo, da, ekspertkinje, pardon. Tako da, neki upravni odbor za Pink... To sam teo da kažem. I onda mi odredimo šta će biti nema s Pinkom. Nema Pinka, nema Pinka. Pa ti glasaš, nema Pinka, ne, ja glasam da se puštaju spotovi. Da, Viktor je Čanak, znači krenula masa na 5. oktobra, Čanak dolazi s klavirom. Ne, da, to je, nije izdajica, ja kapiram njegovu perspektivu, on hoće da im se osveti onako jako perfidno, da kaže, okej, okay, ima Pinka, ali ima da puštate klasiku 3 sata ne, dnevno. Ne, još bolje da Nenad bude u upravnom odboru Pinka i da pušta neki death metal, ono, da pušta po ceo ja dan. Ja sam više mislio... Šteta opreme, šteta svega, znaš, oni da imaju proda i onda kamere da se, neke, da, imaju drona, imaju drona. U dobrotvorne svrhe. Samo ti to objasnim, to je kao prsten u gospodarima. Znači, to mora da se uništi. A, omamit će me moć. Jer u svakom trenutku može da privuče i da te omami i da, da te učini zlim i da, da postanemo golum. I da postaneš ortak Željka Mitrovića. Ne, i sledeći ono Pinkove zvezdice, žiri Jelena Karleuša, Viktor Marković. Niko ne zna da peva, ali kao smatraju nešto. Katastrofa, razumeš? Samo se ja potiče, bolje znam da pevam od Jelene Karleuša. I ne bi preživeo da budeš prijatelj Željka Mitrovića. Znam, misli, dođe ti Goca i kaže my precious. Kapiraš sad? Znači... Ne, ne, ljudi. Jeste, ovako kad kažete zvuči nema zabrinjavajući. Ne, ne, ja mislim, to je baš... Ne, glasat ćemo u odboru. E, dobro. Okay. Idemo dalje. Šta je još bitno? Ništa, da, kad smo pomenuli smo i to da ne zaboravimo, jako je zabavan bio detalj kad su krenuli ovi protesti ratara širom Srbije, da su naravno, jel SNS koji ima sve svoje fake, pa i ima i ratare svoje fake. Kako je to moguće? Ali to je neverovatno, znači ja razumem njihovu taktiku, kao da ti ono sve moraš kontra nešto da imaš, ali oni se oko neke stvari stvarno ne iscimaju. Ove likove su stavili pred kameru i rekli, evo ovo su neki ratari koji imaju su super naše mere, ali nisu se baš iscimali da te ljude onako upriliče da izgledaju kao ratari. Evo sad si kulturofašista, šta sad, jel misliš da su ratari svi blatnjevi, debeli, ali, sa nekim... ne, ali ne. Bi morali pre nego što daju izjavu da pokažu ruke. A nema žuljeva. Nema žuljeva. A željeva, dobro, onda da. Bi nokti perfektni. Čeda bi mogao prođe onda ko ratar. Da, neki lik u belom sakotu, ne, ekipa ja, neka... Ovo što si rekao kao, jel, kako sad izgleda ratar, bilo je ovih dana raznih anketa i vidio sam baš razne ratare od nekih baš onako malih koji imaju svoju neku ono, imanje koje obrađuju, do nekih ono baš ogromnih koji to rade na nekom mnogo višem nivou i...
Svi oni izgledaju onako drugačije, ali vidiš da su to ljudi... Ne, ovo je ekipa iz kladionice, bukvalno. Ovo je bukvalno pa, ekipa iz kladionice. Pa, da. Ekipa ili DBA. Znaš, kao što uvek prepoznaš lika iz DBA. Nekako ne ume da se nikako utopi u masu, tako i ovo je neka ekipica tu sakupljena, ono, što ti kažeš, da li iz kladionice ili ne. Ratari su uvek ljudi koji... Pre nego što progovore, ti znaš da je on čovek koji zna kako se rade stvari. Ove ljude kad vidiš, vidiš da ne znaju. Da, ali zato znaju da ulazi dvojka na setubal u sledećem kolu. Tako ne. Ja sam ubeđen da ne zna kad treba da se zasadi paradajza. A jel su oni bili u petak, tipa negde na putu oko Topole? Zato što je meni baš pisao jedan dečko i bio u fazonu, mi smo krenuli za Beograd i na ulazku u Topolu su nas... Mislim kao... da je bilo dan ranije, čini mi se, da je bilo u bili su ti kao neki poljoprivrednici koji su tu blokirali put i kao neće da ih puste da prođu. Aha, to su kontra poljoprivrednici. Pa da, ovi kao SNS, pomislila sam da li su to ovi SNS fake poljoprivrednici. Ne, mislim da ovi, mislim da ovi nisu blokirali, nego je bila poenta kako je vez da su ratari protiv ono, mera vladi, da ne podržavaju to što im nudi vlada i Vučić, ovi kao grupa ratara podržava Vučića. Kao evo, ovi podržavaju, da. Ali da, baš je slika onako genijalna nekako, ono 5-6 najsumnjivih likova na svetu. Da, baš se nisu istimali oko toga. E, moramo za kraj da pomenemo i jednu temu koja nema baš veze sa svim ovim temom, ali nekako je i dalje jako smešna. Dobili smo novi Bus Plus sistem. Od novog, još noviji. Čekaj, treća neka inkarnacija. Pa ja mislim to je, da... Ovo je, znaš, ono kao kad imaš beta verziju neke aplikacije, aha, pa je ovo sad beta. Alfa, beta, delta. Dobro, ja sam... i da li sad ti planiraš da plaćaš ovu beta nisam verziju? Nisam što je kopirala. Znači, videla sam samo ogromne neke kao nalepnice. Šta ima da kopiraš? SMS-om platiš? Ne, zato što ovako imaju cenu karte, a onda pored piše stara, pa ali imaš sad različite nivoe nekako, nema samo jedna cena. Ti si mlada, ti bi trebalo da tražiš mlada. Ali... Izgubili smo je. Stvarno to misliš? A koliko bi mi godina dao, recimo? Da, pa ne, nego samo hoću kažem da su se, dakle, zvanično dogovorili oko cene karata i videla sam da sam može da se šalje SMS. Jeste, kad si pomenula cene karata, Šapić je rekao cena od... cena karte od 50 dinara bit će 52,5 dinara. To je super. Ali čekaj, on je zašto, doktor neke ekonomije. Mnogo genijalno izjel. Zašto na SMS, je li tako? SMS ode 2,5 dinara. Jeste. A super je što ta stvar može da se reši zapravo sa ovima operaterima, da ti kažeš ok, 2,5 dinara košta grad vaša plaća. Usluga, grad plaća ili kao ili cena karte će biti 47,5, da. Sad sam ti da kažem 48, dobro si izračunao. Ako je 2,5, da, ja sam imao jako dvojku s matematike, stabilnu dvojku sam imao. Ja sam ko Šapić. Može sve da se reši, ali nisu uspeli da reši. Da, ne zanima ih totalno. Ja sam samo... Ja mislim da ne znaju. Ja sam pogledao snimak neki TV prilog, to jest o tom novom sistemu, a bukvalno kad pogledaš to, ti si u fazonu, brate, vratio sam se 20 godina unazad. Znači, na ovim prodajnim mestima gde se prodaju sad karte... Fizičke karte. Fizičke karte bukvalno cepkaju ovako na papirićima i to izgleda onako prilično jadno. Je li to onako markica malo u boji? To sam imala ja kad sam išla na faks. Ma ne bro, ovi, imaš da kupiš ovo za jednu vožnju, razumeš? Aha. Ono kartu na papiru. Znači, nije samo a gde se poništava ta karta? Da, ne znam ni da li se poništava. Ja mislim da ti sad nemaš ove aparate više. Šta, ideš, ti ovako staneš ispred vozača i ovo uradiš. Pazi šta je fora. Zagrizaš je. Ti sad... Znači, potpuni haos. Znači, ti sad kad kupiš tu kartu, ona karta koju si imao elektronska, kad je čekiraš, ona ti važi od tog momenta. Ti sad, tebi ova karta važi od momenta kad je kupiš na tom prodajnom mestu. I onda trčiš do autobusa. Trčiš do autobusa, znači ti ako se ne pojavi tramvaj sat i po, razumeš, ti si ono bacio pare. A tebi na kiosku čekiraju koliko je sat i minuta, ono? Ti na kiosku, ono, imaš, to kad kupuješ elektronsku, a misliš novu papirnu? Da, da. Da, tebi piše na karti kad si je kupio i tebi od tog momenta teče sat i po vremena. I... To Šapić nije najbolje osmislio. Nije, ti znači... On ti sve se... na licu mesta smišlja. Ti ako ti se kao ne mi, pojavi... Nešto se razmišlja, kaže. Da, ti si ćao, ono, bacio si pare za kartu. A ove druge su rekli kao za SMS, pošto se pojavila ona priča da može da se fejkuje i to, kao oni su rekli, ali ja mislim da je to blef. Šapić je rekao, ne, kao, tu ima neki broj SMS-a i mi kao
ovi beli će da provere taj broj i ovaj, ako stigne potvrda da je kontrolni broj u redu, kao ako se potvrdi ono, autentičnost karte, sve cool, ako se ne potvrdi, to nije kao validan SMS. Znate koliko će biti lakše bežati od ovih kontrolora. Ovo je kao ona, sećate se one reklame, davno je bilo, krajem 80-ih, on švedski TV detektor. Kada, jeste, bukvalno. Kada je RTS prodavao priču, da, to smo možda već i pričali jedan put, kao da s nekom posebnom antenom, kao neki Ghostbusters, ljudi love koji ima televizora, ne plaća pretplatu, mislim, kao baš. Pa ne, baš je onako bila sumanuta reklama. Ili kao onaj mit da ono CD odbija radare kad ga držiš na retrovizoru, ovo je taj neki nivo. Jeste, ali šta to ne radi, a? A što ja držim CD i dalje? Da, em, kao sad kupuješ kartu ono, na papiru, u papiru, em su gužve na tim prodajnim mestima nenormalne, ono, bar tih prvih dana kad je to krenulo, kao i niko ne zna šta tačno treba mislim da radi. Mislim da će Šapić na kraju da izađe i kaže, ljudi, ovo je nemoguće. Plaćam vam znači, svima ja kartu. Vozite se za džabe. Ljudi, ja sam probao, znači, nemoguće. Nijedna zemlja nije rešila javni prevoz ovaj, kako treba. Mi smo kao gledali sve. Naši najbolji ljudi su radili na ovome. Ne, ovo je nemoguće. I ovo je potpuno nemoguće. Znači, lakše je da se vozimo svi za dž. Ali ja najlakše je da poput mene kupite kola i da ne budete jadnici. I da ne bude gužve. To tako je. Da, to je kao on urbana legenda, navodno. Ovaj, ne znam da li je tačno, ali kad su ovaj, pravili, ne znam koja je naš auto, ovaj, zastavu neku ili nešto, i došli su neki japanski stručnjaci ovaj, i gledali su auto, ono iznutra, haubu, ovaj, šta sve ima unutra od ovaj, tehnologije, jel? Jelkica. Da, i ovi su ono kao u fazonu, posle toga su bili u fazonu, ovo ne može da ide. Tako da Šapke ono u fazonu pokušavao je da vidi šta može se uradi, taj sistem kako da se napravi i kao ne, ovo... A čekajte, kad smo kod prevoza i karata, ili postoje kontrolori, ili bila je priča da će da otpuste one sve kontrolore koje su radili za Bus Plus? Postoje kontrolori, ali je Šapić imao isto jednu čudnu izjavu, da ako... Ja sam možda pogrešno zapamtio. Ako vidite kontrolora, zovite policiju. Ne, nije. Ne, ako... To ćemo ako... poslu, nije njuzom. Aha, to je... Suštinski na to se svodi, da. Zato što je rekao, ako vas maltretiraju kontrolori, zovite policiju. Da. Znači, ima kontrolora, ali su možda ljuti. Ali ja ih, na primjer, nisam videla ovih dana. Možda su besni, grizu. Aha. Ne znam. Tako da ma, ovaj... pustit će to ne, oni. Uvijek ovaj... možeš sada se vadiš, ja nisam razumela. Ali ja stvarno mislim da ni oni ne razumeju. Jeziku? Mislim da narednih mjesec dana možeš da prodeš priču, ja ne kapiram gde se kupuje karte, jer niko ne kapira. Jer kao ne kapira ni Šapić, da. Da. E sad, za mjesec dana ćemo vidjeti. Za mjesec dana će onda uvede beta verziju. Ja sam sistema. Siguran da bismo mi ovde za sat vremena, ako bismo se baš fokusirali na javni prevoz, uspjeli da smislimo. Znači, upravni odbor nekog GSP, eto nas. E, bravo, upravni odbor, da, može. E, pa, dobro. Mislim, vjerojatno bi funkcionisao prevoz bolje. Dobro, da li time smo... Time dolazimo do kraja našeg kolegijuma. Tako je, ali ne brinite, ove nedelje imamo i ali, nije news. Ali i... ne brinite, ljudi, o ne, gotovo je. Zar već? Što si bezobrazan, pošto sam bila fina. Jesi, naš stoti ljudi, ej, snimili smo stoti podcast, jel shvatate vi? A torta se još uvijek nije... Evo reka, potpuno nevjerovatno. Još uvijek se nije stopila ova torta. Možemo da pojedemo jedno parče sad na da dva minuta pauze. Da mi je neko rekao. Može, možemo naravno. I možemo da pozdravimo ljude, da ih pozovemo. I još jednom samo da ih pozovemo, molim vas da se subscribe-uju. Znači, meni je ovo toliko sada mi je, svet mi se srušio, kad sam vidio da mi ne da. Iskaču neki... Ljudi, nećemo vam iskakati više uopšte, da, nećete da, nas videti. I da nam se javljaju na ulici, jako je bilo lepo na protestu i veliki pozdrav jeste, za sve ljude koji su nam se javili. I još jedan put da kažem, dakle... Vidimo se u subotu. Vidimo se na sledećem protestu, vidimo se u Kraljevu ponedeljak i još jedan put da kažem... I Patreon, samo da kažemo, 100 dinara vam sada daje 100 epizoda, to je dinar to po je epizodi, ludilo. I ako niste dobili nalepnicu, ovi čovjek je kriv, ne ja. O ne, i dnevnice ako treba. Dnevnice isto, i... Ćao. Ćao.